Naš gost danas bio je Đuro Bilbija, novinar, najvećem delu gledalaca, dobro poznato lice, čovek koji se tokom ovog ukrajinskog rata isprofilisao kao jedan od najvećih stručnjaka za tu temu, a mi tu temu sada opet akcentujemo zbog toga što se tamo prosto zgušnjavaju događaja i zbog toga što vidimo da to najviše interesuje gledalce. Rekao je nekoliko jako originalnih izjava, imao je nekoliko originalnih izjava. Jedna od njih je da Rusi se spremaju da dignu čak 3,5 miliona ljudi sa 20 novih divizija. Rekao je da general Surovikin nije smenjen sa čela specijalne vojne operacije, kako je nazivaju Rusi, već da je prosto došlo do jedne prirodne rotacije sa Gerasimovim. Rekao je da privatna vojna kompanija Wagner ima 50.000 boraca u Ukrajini i da ima svoje avione. I imao je još niz zapaženih izjava, ovo su samo neke koje smo uspeli da izdvojimo tokom emisije. Dotakli smo se malo na kraju emisije i teme Vojske Srbije, šta bi Vojska Srbije trebalo da nauči iz ovog rata, kako da prilagodi svoju vojnu doktrinu. Uostalom, vidjet ćete i sami kada pregledate emisiju. Želim da vam se zahvalim na velikoj podršci našem kanalu, na svim donacijama, komentarima, na tome što nam velikom brzinom raste broj pretplatnika, na velikom broju pregleda koje beležimo u prethodnih nekoliko emisija i da čestitam Novu godinu svim vernicima koji slave po julijanskom kalendaru. Ostanite uz Novi standard. Sada gospodin Đuro Bilbija. Poštovani gospodine Bilbija, dobar dan i hvala vam što ste došli u našu emisiju. Zašto je Surovikin smenjen i da li je smenjen nakon samo 3 meseca nakon što je postavljen? Izašla je vest da je general Gerasimov opet preuzeo komandovanje nad specijalnom vojnom operacijom. Šta se tu tačno dešava? Prvo da kažem, da ne bih zaboravio da kažem, da Surovikin nije smenjen. Hajde počnemo malo izdalje. Znači, Vladimir Putin je negde u oktobru ili možda početkom novembra rekao da Rusija u pravom smislu nije ni počela da ratuje u Ukrajini. Sa ovim što se sad dogodilo, znači sa dizanjem komandovanja vojnom operacijom, specijalnom vojnom operacijom u Ukrajini, sve se diže na jedan novi, viši nivo. Praktično cela ruska vojna i državna moć sada se faktički fokusiraju na takozvanu specijalnu operaciju koja samim tim dizanjem komandnog i strateškog nivoa prestaje da bude specijalna operacija. Inače, Putin od tog momenta kad je rekao da nisu u pravom smislu ni počeli, došao do toga da je pre koliko 15 dana rekao da je u toku novi svetski rat. Prvi put iskoristio reč rat, ako se ne varam. I prvi put rat i rekao novi svetski rat. Nije rekao treći svetski, ali nije se time ni bavio, nije ulazio u podrobnosti. Verovatno bi mogao da kaže novi svetski rat novog tipa ili nešto tako, što u principu bi odgovaralo faktičkom stanju. I dok je ta operacija cela, a svo vreme treba imati u vidu šta se događa sa druge strane. Jer Ukrajina je bojno polje, uslovno govoreći, to je deo Ukrajine, je bojno polje, jedna otprilike trećina ili možda malo više. Bez obzira što Rusija raketama tuče i ciljeve daleko na zapadu od reke Dnjepar i od Kijeva, ali sve više Amerika sa svojim saveznicima se uvlači u taj rat, najdirektnije, najbukvalnije. Rusi se i dalje čuvaju da objave da je Amerika faktički njihov protivnik u Ukrajini. Idu malo okolo, idu malo eufemistički, ali sve jedno, to je tako. I pošto se taj cilj da se u Ukrajini Rusija iscrpi, da se dovede ili do neke pat pozicije ili do prevrata u samoj Moskvi, državnog prevrata ili vojnog ili preko pobune ulice, novi neki njihov tamo Majdan ili kako su to zvali
oni sami, bele trake. Svetni protesti, kako je bilo u Moskvi, 2012. A da, sve to bilo, sve su oni to prošli i njihovo društvo je, kako kažem, i vlast, stekli su imunitet na to, to su sitne stvari. U Moskvi kad se skupi, ne znam, nije, 20, 30, pa i 50 hiljada ljudi, pa i 100 hiljada ljudi, to je mikroskopska veličina koja je politički svedena na jednu, ajde kažemo, kao krug dvojke u Beogradu, krug je prozapadno orijentisanih ljudi koji se u principu ne širi nikuda, osim toga dobar deo tog sveta se iselio privremeno, oni to zovu relokacijom, tako da ih je došlo nekde oko skoro 250 hiljada u Beograd, Srbiju, ne znam tačan broj, ali isto tako ogroman broj otišao je u Kazahstan, u Jermeniju, u Jerevan i tako dalje, neki su otišli dalje na zapad. Neki od tih ljudi na neke od tih lokacija smišljeno preseljavaju njihove firme za koje su radili sa zapada iz Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje. Znači to za njih, za Putina nije trenutno problem, njegov rejting odobravanja, poteza, politike, kursa i tako dalje. A zašto mislite da je dogovoreno, zašto je Surovikin uopšte stavljena koja je sada smenjen, jer Gerasimov je i bio pre njega? Nije on smenjen, on ostaje i dalje... Rotacija je napravljena neka? Ne. Ministarstvo odbrane je saopštilo da se menjaju razmere i zadaci specijalne operacije. Menjaju se. To što Putin, što kao sam rekao, nismo još u pravom smislu ni počeli, ja mislim da sa ovom promenom počinju. Mislim da počinju i mislim da će to da se vidi. Neki njihovi moskovski vojni eksperti pominju da će Rusija narednih dana, možda ne odmah, ali recimo za desetak dana, da će početi verovatno jednu ili dve čak takozvane napadne, odnosno ofanzivne, velike bojne operacije. Rusija to do sada nije izvodila. Koji ste vremenski okvir rekli, izvinite, mesec dana? Kažem, neće početi verovatno u narednih desetak dana, verovatno, jer treba da se nešto pripremi, da se isplanira. A to na proleće otprilike ide? A ne. Pre proleće? To će da počne u suštini gledano kako se ratuje, to će početi brzo. Počet će verovatno pre kraja januara. Rusija do Surovikina, do njegovog imenovanja, ona nije imala objedinjenu komandu nad onim što se događalo u Ukrajini. Tu su imale nadležnosti razni nivoi, razne strukture, recimo. Nešto je bilo u nadležnosti Crnomorske ratne flote, nešto bilo u nadležnosti njihovog južnog vojnog okruga, čije je sedište u Rostovu na Donu, nešto bilo u nadležnosti centralnog vojnog okruga, nešto zapadnog, nešto bilo u nadležnosti vojno-kosmičkih snaga, vazdušno-kosmičkih snaga, i tako dalje. Ruska vojna obaveštajna služba, ona radila opet po svojoj liniji, i tako dalje. Surovikin, koji je sam po obrazovanju, aj kažemo, pešadinac, on je komandovao i još uvijek je formalno komandant vazdušno-kosmičkih snaga. Ali sa mesta komandanta, glavnog komandujućeg, specijalnom operacijom, on nije mogao, osim da se dogovara, da ide preko viših komandnih nivoa, recimo sa komandantom, nije mogao da naredi komandant Južnog vojnog okruga, morao je s njim da kontaktira i tako dalje. Znači, nije mogao da naredi Crnomorskoj floti, nije mogao raketnim snagama direktno da naređuje i to je u suštini vezivalo njemu ruke. Međutim, dok je operacija išla ovako kako je išla ovih prethodnih desetak meseci, to nije bio problem. Međutim, ako se sada, a to se može zaključiti iz saopštenja Ministarstva odbrane, ide na jednu operaciju koja će se formalno verovatno i dalje zvati specijalna operacija, ali zapravo će biti vojni angažman sa mnogo većim snagama i sa drugačijim ciljevima. Rusija neće više da tuče, ne znam, nije, u linije tačke, utvrđene tačke koje je Ukrajina napravila za ovih proteklih 8 godina. Oni su imali jednu, i tu su išli tako po smerom sever-jug, imali su praktično, i imaju još uvek,
tri, to jest jedna je uništena, faktički delimično nije potpuno, išla je jedna, znači, vertikala odbrambenih utvrđenja, a ako ljudi naši imaju predstavu ikakvu o tome šta je Donbas, ništa slično kod nas ne postoji. To je zapravo jedna dosta velika teritorija, ali gde su naselja se prelivaju jedno u drugo. Recimo, grad, ozbiljan grad, Makejevka, on se može smatrati gradom satelitom Donjecka, na primjer. Tu je, odmah se nastavlja Gorlovka, veliki grad, 500.000 stanovnika. Lisičansk i Severodonjeck, to je severna tačka ukrajinskih utvrđenja bila. To su praktično dva grada, deli ih samo reka, Severski Donjec. Rubežno je, odmah ide ispod ovoga, Lisičanske i tako dalje. S znači, tim u vezi imam jedno pitanje, izvinite što vas prekidam. Sada je Soledar praktično očišćen, objavio ovaj šef Wagnera da je Soledar očišćen i mnogi kažu da je to uvod u čišćenje Bahmuta jer su i ti gradovi praktično spojeni. Da li će sada pasti ceo taj prvi prsten sever? Oni, već, oni su u suštini prilično spojeni, ali ne baš kao recimo Severodonjecki i Lisičansk. Njih deli 20 kilometara. To je kao Beograd i Mladenovac. Pa nije, malo manje. Bliže, napola bliže. Mladenovac je 40 km. Pa recimo kao Sremčica ili možda malo dalje od Sremčice, recimo. Barič, na primjer. Tako nešto. Sa uzimanjem Soledara, a to je grad koji je do početka rata imao oko 80.000 stanovnika, tu se otvaraju razne mogućnosti. Soledar, aj sam da završim onu vertikalu, da bude opet jasno. Znači, od Severodonjecka su išli, pa preko Lisičanska, pa se spuštali preko Avdejevke, Marjinke i išli dalje niže prema nekoj Volnovahi koju su Rusi uzeli još poodavno, ali to bila utvrđena linija. Sledeća utvrđena linija, pošto su ovu izgubili delimično, osim Avdijevke i ove Marinke, to su ostalo praktično izgubili, neka manja mesta, tu satelitska nisu bitna. Sledeća utvrđena linija takođe smerom sever-jug išla od grada Severska preko Soledara, Bahmuta, odnosno Artjomovska, to je stari ovaj sovjetski naziv koji su bili ovi zadržali, a Bahmut je inače staro ime toga grada, koji je osnovao car Ivan Grozni 1571. godine i on je na jednoj reki nevelikoj koja se zove Bahmutka i zato se igra. To me dobije ime, da. Da, dobije ime Bahmut. Znači, ispod Bahmuta takođe ide utvrđena linija na dole. I kad oni to izgube, onda se sve premešta na sledeću utvrđenu liniju koja počinje sa Slavjanskom, Kramatorskom, Konstantinovkom, Druškovkom i idu prema Ugljedaru. Ruska vojska je pred Ugljedarom uzela je neku Pavlovku i došla je praktično pred taj Ugljedar, ali se sad verovatno čeka dalja kompozicija pomeranja ratnih operacija na širem prostoru. I zašto je bitan general armije Gerasimov, Valerij Gerasimov. Inače, za njega je glavnokomandujući ukrajinskom armijom Valerij Zalužni rekao, inače mu je Gerasimov predavao na Vojnoj akademiji u Moskvi, Zalužnom. On je tamo bio, naravno, i u Americi, ali... Zalužni je sebe nazvao njegovim učenikom. Da. I on je rekao da je najveći među aktivnim svetskim generalima, strateški um, Gerasimov. To je rekao... To je izjavio tokom rata ili pre rata? Ne, sad, pre jedno mesec i po dva. On ima, naravno, i drugih izjava, jer on je opredeljeni politički Ukrajinac, nema sumnje, i u tom smislu on se nikuda zaokretati sam sebe neće. Dakle, sa dizanjem komandnog nivoa na nivo Gerasimova, Rusija rešava nekoliko bitnih stvari. Gerasimov, po njihovoj vojnoj doktrini i dokumentima, on nad sobom u nekim stvarima ima samo ministra odbrane Sergeja Šojgua i ima Vladimira Putina kao glavnog komandujućeg, ali u mnogim stvarima
koji će sad morati da rešava, može direktno da se konsultuje sa Putinom, mimo ilazeći Šojgua, ne mora, znači nije mu u tim stvarima nadređen, može direktno da angažuje celu armijsku strukturu, logistiku i tako dalje, što Surovikin nije imao pravo. On je u suštini zadužen za integraciju različitih rodova ruske vojske. Pa on je kao po funkciji način generalštaba i njegov su svi rodovi vojske potčinjeni, bukvalno svi. Znači samo neke najstrateške odluke on mora da se konsultuje sa Putinom i recimo za neke još sa Šojguvom, sve ostalo više ne mora, a Surovikin je sve to morao. To je značilo gubitak vremena, to je značilo nesamostalnost, vezane u dobroj meri ruke. Međutim, kad se radi o vezanim rukama, tu ima nešto što je jako bitno i bit će vrlo zanimljivo da se vidi da li se stvari na tom planu menjuju. A imam u vidu sledeće. Mnoge stvari, Rusija u Ukrajini, možda i zato što to bila specijalna operacija i zato što rat se vodio do današnjeg dana na teritorijama koje naseljavaju etnički Rusi i Ukrajinci, ajde, ima i takvih verovatno kojima je maternji jezik ruski, ali su oni Ukrajinci. Rusija neće na toj teritoriji da ratuje kao što su Amerikanci ratovali u Vijetnamu, Afganistanu ili Iraku, jer je to njen narod, to je njena teritorija i trudi se da razaranja budu minimalna, naravno ona se ne mogu izbeći, ali... Ste li videli ovaj snimak što kruži prethodnih dana kad ruski vojnik naiđe na dva Ukrajinca u rovu i umjesto da ih odmah ubije jer mu ugrožavaju život, drže puške u rukama, on ih prvo ubeđuje, bacite oružje, nemojte, ovaj mu odgovara, Ukrajinac, odmah naši smo, otprilike kao da i dalje tu, kao da i dalje među običnim vojnicima nema neke mržnje, takav se utisak stekao. Video sam taj snimak, on mnogo šta pokazuje. Svi ti ljudi koji su tamo, oni su pod stresom i adrenalinom. A oni tamo, ona dvojica u onoj blindaž neki, oni pitanje pod čim su još? Da li pod nekom drogom ili Bog sam zna? Oni se prosto... Kao da nisu shvatili šta se dešava. Pa kada nalaziš se u ratu i pojavljuje se vojnik sa drugom uniformom, s uperenom puškom u tebe. Šta treba da ti bude još jasno ili nejasno? Jasno je da je neko uperio puškom u tebe, diži ruke i predaj se ako hoćeš da ostaneš živ. Onaj jedan koji je bio, ako se gleda iz ugla kamere, koji je desno, on čak podiže pušku. I tek kad je pušku digao otprilike u ovaj položaj, onda ovaj Rus koji je napadao, je sa pitanje ko je to snimao. Pa njemu je kamera izgleda na grudima ili na šlemu? Moguće je, ali Rusi u principu ne nose kamere tako. Neki tamo nose, ali većina nema na sebi kameru. A ova nova oprema Ratnik? Da li oni imaju beše kamere na šlemovima? Pa ima, ali nema tamo te opreme za ceo taj kontingent vojske koji tamo trenutno ratuje. Kažem, moguće je da je snimila takva kamera, a moguće da je snimao recimo kolega od toga Rusa koji ih je držao na nišanu, koji je bio iza leđa. To nije isključeno, ali nije bitno. Hoću ovo da kažem. Znači, sa Valerijom Gerasimovom u toj ulozi stvari se menjaju utoliko što će način na koji će se ratovati više respektovati činjenicu da je to rat u Ukrajini, moguće je za celu Ukrajinu, ne za Donbas više, ne više za Donbas. Menja se karakter operacija po svemu sudeći i istovremeno će se više ratovati imajući u vidu da je to rat sa Zapadom i NATO paktom nego što je to do sada bilo. Imenovanje Gerasimova, a njegovi zamenici, ima tri zamenika, i to je vrlo, ovako, da kažem, simptomatično, onaj ko će i dalje izdavati komande za frontove ostaje Surovikin. Znači, u tom smislu, u njegovom položaju se skoro pa ništa ne menja, osim što mu se Gerasimov, koji mu inače bio nadređen, i posle tog imenovanja, sad približava,
možda će i on sad dobar deo vremena provoditi na nekoj tački uz front, a ne više u Moskvi, u generalštabu. I drugi čovek koji takođe ima status zamenika je komandant kopnenih snaga, general Saljukov. Inače, taj Saljukov je zadnjih godina uvek komandovao vojnom paradom na Crvenom trgu. I treći čovek takođe sa statusom zamenika Gerasimova u funkciji glavnokomandujućeg je njegov zamenik u generalštabu, general Aleksej Kim, koji je vojnik sa iskustvom, učestvovao u tri rata, ali je istovremeno se smatra jednom vrstom teoretičara vojnog njihovoga i on će se baviti razradom ideja, planova, a znači Surovikin ostaje u ulozi glavnokomandujućeg na terenu. Ali ono što treba imati u vidu, što je jako bitno, a to je da je pre ovoga poteza, i to je međusobno povezano, to naravno neće Putin da objašnjava nikome, mislim, bilo bi smešno da on to objašnjava, to neće objašnjavati vjerojatno ni Šojgu, ni Gerasimov, ali dogodilo se nešto jako važno. Na poslednjoj sednici takozvanog proširenog kolegijuma Ministarstva odbrane donete su odluke od kojih su kod nas uglavnom svi se fokusirali na podizanje brojnog statusa ruskih oružanih snaga na 1,5 miliona, a taj 1,5 miliona to je ono što će biti realno u sastavu oružanih snaga, ali je to osnovica da se brzo može podići brojno stanje na 3 ili 3,5 miliona. To znaju ljudi koji se u te stvari razumeju šta to tačno znači, a istovremeno se menja u mnogo čemu struktura samih oružanih snaga Rusije. Pojavit će se najmanje 20 potpuno novih divizija. 20. Divizije, recimo, Ukrajina nema praktično divizije, ona ima brigadni sistem, ali recimo na zapadu diviziju čine 4 brigade sa po 4 bataljona. I to te brigade su od 3 do 3,5 hiljade, negde i 4 hiljade ljudi, znači 4 puta po 3,5 ili 4, to je znači 10 hiljada ili malo više. Znači, najmanje 20 novih divizija se pojavljuje. Pojavit će se 8 aviopukova. Pojavit će se prvi put u zapadnom ruskom vojnom okrugu, pojavit će se puk jurišne avijacije. To su u njihovom slučaju avioni Su-25. Svaki vojni okrug moraće da ima najmanje po 5 artiljerijskih divizija. Svaki. I tako dalje. Znači, minimum 20 novih i plus mnoge mrotostreljačke brigade, padobranske brigade, morska pešadija i tako dalje prerastaju u divizije, ali bit će 20 novih, pored svega ostalo. I to pokazuje, s obzirom da istovremeno ruska vojna industrija prešla na 600-dnevnu radnu nedelju u 3 smene, to istovremeno znači da se Rusija faktički sprema ne samo za uspešan završetak rata u Ukrajini, računajući da će Zapad da pređe konačno crvenu liniju koja je do sada podrazumevala da ne šalju ozbiljno, ofanzivno, novije naoružanje, a inače su slali sve i svašta do sada, ali uglavnom bivše sovjetsko proizvedeno u Poljskoj, proizvedeno u Slovačkoj, Bugarskoj i tako dalje. Sad ide druga priča, mnogo zbiljnija. Rusija se za to sprema i faktički se sprema za rat većih razmera sa NATO paktom, odnosno sa Zapadom. Istovremeno sa njom, za taj veći, veliki rat se sprema i Kina, vidi se po svemu. Jel se spremaju zajedno? Jel postoji neka vrsta koordiniranja između Rusije i Kine u smislu da Kina isporučuje Rusiji ono što je fali u toku ovog rata u Ukrajini, jer na početku je stekao se utisak da Kina nije toliko izašla u susret po pitanju nekih čipova i dronova, recimo Kina je zabranila izvoz dronova, međutim kasnije je otišao Medvedev u Peking, sastao se sa predsednikom Sijem,
I on je poveo sa sobom, ja nisam zapamtio ime čoveku, nešto, nije Turčinov, nešto je tako, čovjek koji je zadužen za logistiku specijalne vojne operacije i došli su neki transportni avioni. Došli su dva transportna aviona, međutim, svi govore da će Kina isporučuje oružje Rusiji i tako dalje, nema potrebe za tim. Rusija ima svo naoružanje koje je potrebno i za rat u Ukrajini i za veći rat. I Rusija su u suštini, da dovršim ono što sam malo pre počeo govorim, se sprema da može istovremeno da vodi dva rata, kakav je sad u Ukrajini, i još jedan veći rat. To je u suštini plan svega ovoga. I s obzirom da se stvari tako razvijaju povodom Ukrajine i u svetu, jasno je da to je prevazilazilo kompetencije, prvo okvire same Ukrajine i kompetencije onoga ko tamo komanduje. A osim toga imali su ove unutrašnje razloge da te kompetencije povodom Ukrajine i to gde se mimo ilaze, gde onaj ko komanduje ne može da izdaje nekima naređenje, to su sada time što su Gerasimova postavi koji ima sva potrebna kao način generalštaba ovlašćenja, to su znači konačno rešile. Inače, Kina je vrlo moguće, ali on to naravno neće nikad u ovo vreme, neće da objavljaju. Pa kako će da objavljaju? Pa i ne treba. Pa mislim, to je bilo smešno da objavljaju. Kina de facto podržava Rusiju. Xi Jinping je upravo u vreme te posete Medvedeva koju ste pomenuli, on je rekao da Kina i Ruska federacija stoje rame uz rame. To može ono da se napravi neko, kako kažem, da se zamisli slikovito ono kao u nekim filmovima kad se u stara vremena mahalo mačevima i sabljama, pa onda dva prijatelja okrenu leđa jedan drugome da mogu da se brane sa obe strane. U principu nešto je slično u pitanju, a ta dva aviona možemo zamislimo samo šta su dovezli, tenkove nisu, helikoptere nisu. Možda pametnu municiju? Pa ne treba Rusiji ni municija, mada Kina ima kompatibilnu i municiju i štošta, zato što je to manje više su licence dobijane od Sovjetskog savjeza još, pa posle toga i od Rusije. Osim toga, Rusija je pomogla Kini, to se zna, ali se o tome ne govori, da napravi ovo radarsko polje na svom istoku okrenuto prema Pacifiku, prema svemu što Amerikanci imaju u Japanu, u Koreji, Južnoj Koreji, do Guama i do Los Angelesa. Tako da oni rade i sarađuju, a ti avioni možemo lako da pretpostavimo da su možda dovezli neke mikrošeme, poluprovodnike i tako dalje. Vrlo je moguće, ali kažem, to niko neće ovoga časa objaviti, inače... Pa ni Iranci nisu objavili javno da su poslali licence za dronove u Rusiju, a manje više se zna. Što bi li to? Pa to, da. A Rusija im je inače Irancima pomogla da dođu do američkih tehnologija za proizvodnju dronova, jer je zahvaljujući ruskim sistemima za radioelektronsko ometanje, Iranci su spustili u dva navrata američke dronove, rasklopili ih i napravili... 2011. su sklopili onaj jedan od najvažnijih dronova američke. Je li to tada već bilo s pomoću ruske tehnologije? Da. Ajde da se spustimo samo malo na teren, odnosno na front. Šta se dešava u Soledaru? Je li Wagner osvojio Soledar? Ako jeste, koliko je to važno u bici za Bahmut i za Seversk i za taj drugi prsten utvrđenja u Donbasu? I šta se dešava u strukturi samog komandovanja i te operacije ratne? Stiče se utisak da je Wagner disproporcionalno jak u odnosu na ostatak ruskih oružanih snaga, međutim neki kažu da se ruske oružane snage u pozadini zapravo spremaju za veliku ofanzivu. Prvo, taj deo fronta, Bahmut, Soledar, on je u dobroj meri prepušten Wagneru. Wagner je, ko ne zna, privatna vojna kompanija koja je urasla, da kažem, u rusku vojnu mašinu. Nema sumnje, na kraju kraja tako nešto ne može ni da se pojavi ako država nije za to zainteresovana i ako to, recimo, vojna struktura klasična doživljava kao konkurenta ili strano telo. To je, znači, praktično nemoguće, s obzirom da se ništa tako ne događa, znači, to je tako. Amerikanci tvrde da Wagner ima oko 50.000 ljudi pod oružjem. To je skoro dve vojske Srbije, što nije, to je ozbiljna vojna sila.
oni su nedavno, upravo negde tamo severoistočno od Soledara, izgubili jedan avion borbeni, Wagner. Svoj avion. Svoj avion. To je vojska. Sposobni neki privatnici u Rusiji. Pa, mislim, u Wagneru, ko ratuje? Ko je tamo? To je, znači, praktično, ko zapošljavate se, posao mi je da ratujete. Amerikanci tvrde, inače, da to ima, rekao sam, 50.000 ljudi. I tvrde da im oni kvare posao i da ih veoma da su zabrinuti, evo Šole je rekao u Beogradu, su oni veoma zabrinuti, će oni, jer im tamo u Centralnoafričkoj republici ugrožavaju personal Ujedinjenih nacija. Srbiju su pominjali. Pa da, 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 svašta oni tu fantaziraju. Tamo ratuju jako sposobni ljudi. Evo, u Wagner idu ljudi koji hoće da ratuju za svoju zemlju, naravno imaju zaradu u tome, ali ljudi koji su već prošli ratove, znači to nije ono, došao neko sa 18 godina, oduševljen, hteo bi on nešto, ne, to ratuju ozbiljni ljudi koji su ratovali već u Siriji ili čak u Čečenskom, jednom čečenski ratova ili u oba, ili u Gruziji i tako dalje. Znači, nema tamo, Rusija je kroz Siriju provela sirijsku operaciju, 70.000 njenih vojnih lica je prošlo. A kroz ukrajinski rat i pre mobilizacije je bilo prošlo već preko 250.000. Iz onih koji su ratovali u Siriji, pre toga Gruzija, pa pre toga Mali, pa u Libiji, pa u Centralnoafričkoj republici, to je Wagner. I to su ljudi koji znaju šta je rat, koji znaju da ratuju. I sad oni tamo ratuju, oni su uzeli faktički još prekjuče su uzeli Soledar. Kad se kaže uzeli, zašto recimo Rusko ministarstvo odbrane je tek danas objavilo? Objavili su da je definitivno uzet Soledar, je li? A nije još uvek uzet sasvim. Nego ima džepovi neki otpora. Pa ostane tamo, ono, neko, ima tamo ispod tog Soledara, to je grad, tako mu ime, to je grad Soli, to je kao Tuzla ova naša, samo mnogo veće. To su najveće podzemna ležišta kamene soli u Evropi. Izvinite, znate šta sam čitao? Ispod, u tunelima tim, ispod Soledara, su fudbalski tereni i crkve i šta? I ima muzej. Ima muzej soli tamo. Ali fudbalski teren, da ljudi igraju fudbal ispod zemlje, može, to je stvarno. Može, pa znam. Da, fascinantno. Pa da. Tamo, recimo, u većini tih tunela mogu dva tenka. Jedan ide iz jednog pravca, drugi iz drugog. Mogu se mimoiđu bez problema. I tako dalje. Tako da, pitanje je sad, Ukrajinci će pokušati da pretvore Soledar u neku vrstu Azovstalji. Kao što su imali tamo isto bile katakombe, tako i ovi podzemni tuneli gde je iskopana sopa, sad se bukvalno može njima ići kao ulicom, toga ima preko 200 km ispod grada i pored grada i neki su se sad sklonili dole. I dogod se to ne likvidira, ne može se baš reći da je potpuna kontrola uspostavljena. A šta je izjavilo Rusko ministarstvo odbrane? Ministarstvo odbrane tek danas objavilo da je uzet Soledar. Tek danas. A on je pao prekjuče još. Da, da. A oni su objavili tek danas. Zašto? Zašto? Zato što oni, dok se ne uspostavi kontrola nad prostorom, oni to ne objavljuju. Čekali su zapravo da Wagnerovci likvidiraju džep koji se formirao na severozapad tog grada, pored železničke stanice, gde su se bili učvrstili, tu se nabili. Otuda bilo im je došlo jedno povećanje, jedna četa. Međutim, jutro su ih odatle nešto pobili, nešto izbacili, tako da je ministarstvo konačno objavilo da se to dogodilo. Je li ugrožen Bahmut vitalno u ovom trenutku? Iz ukrajinske perspektive. U Bahmutu, po procenama nekih ljudi koji su savjetnici predsjednika Donjecke republike, on duše sad VD predsjednika, u Bahmutu Ukrajinci trenutno imaju najmanje 5.000 vojnika. To je velika sila. A koliko su izgubili oni tu? Nešto su baš mnogo izgubili. Pa jedan od drugih savjetnika ovoga VD predsjednika Donjecke republike je rekao da su oni otkad traju borbe za Soledar, da su tu izgubili 5 brigada. 5 brigada, to je jako mnogo, to je 15.000 vojnika, verovatno. Pošto borbe traju više nedelja, svašta je moguće. Tu naprosto treba imati u vidu šta. Front, ljudi najbolje reaguju na pomeranje linija fronta.
na zauzimanje teritorija. Međutim, zauzimanje teritorija, to je u ratovanju realno, kako kažem, sekundarna stvar, izvedenica. Čuveni nemački, možda i najčuveniji posle Klauzevica, vojni strateg i teoretičar, Helmut Moltke, on je govorio i pisao da pravi cilj svakog rata je uništenje protivničke neprijateljske armije. On kaže, kad se uništi protivnička armija, onda teritorije dođu same. Tako, u dosadašnjem ratovanju u Ukrajini, Rusija uništava ukrajinsku armiju, svo naoružanje koje su imali, koje su dobili, jer oni su već do početka leta uništili praktično svo ukrajinsko naoružanje nasleđeno od Sovjetskog saveza. Do kraja leta, ove prošle godine, su uništili de facto, ajde možda recimo do kraja oktobra, svo naoružanje koje su dobili iz ovih bivših država članica Varšavskog ugovora, znači ovo sve što je imalo sovjetsko naoružanje na istoku Evrope, to je takođe samleveno i sada je počelo mlevenje naoružanja koje stiže sa zapada. A kako komentarišete u tom kontekstu izjavu Stoltenbergovu koji je rekao, otprilike parafraziram, nije ruska izmišljotina da NATO ostaje bez oružja, to se stvarno dešava. On je rekao, mi zaista ostajemo bez zaliha i pozvao je sve zemlje NATO da pojačaju vojnu industriju. Pa to će se i događati. Američki ministar za mornaricu Del Toro, on je rekao pre 2-3 dana jednu banalnu stvar za njih. Ako cela operacija ruska bude trajala još samo pola godine, a pogotovo ako bude trajala duže, mi, kaže, dolazimo u veliki problem sa sobstvenom vojnom proizvodnjom, jer ona više, ako ćemo podržavamo Rusiju, ovu Ukrajinu do poslednje, kao što je Biden obećao, kao što obećava i Stoltenberg i razni tamo, Makroni, Šolcovi i tako dalje, mi ostajemo bez naoružanja, a vojna industrija ne može tim tempom da proizvodi, i to oni imaju, pošto to je ipak kapitalistički sistem. Njihove glavne vojne fabrike su u privatnom vlasništvu. Osim u Francuskoj, je li tako? Da, osim Francuza, da. Ma i oni su imata mešovito, ali to sad već onako specifična tema. On ima u zatvorenim razgovorima, Amerikanci, proizvođači oružja njima kažu, nema problema. Mi da bismo ovo nadoknadili, ne znam, nije, projektile za raketne bacače HIMARS, nama treba nova fabrika. Mi napravimo sad novu fabriku, završi se kroz pola godine rat u Ukrajini, nema više takve potrošnje tih projektila, šta ćemo mi da radimo s tom novom fabrikom? Za koga će ona da proizvodi? Da li garantujete da ćete preuzimati, kupovati tu našu proizvodnju narednih, na primjer, 15 godina, 10 godina i tako dalje? Tako da oni imaju neke razgovore između sebe. Osim toga, iza toga što oni pričaju da ostaju bez oružja, ima jedan skriveni, kako kažem, segment celog tog njihovog problema, on se zove Kina. Oni moraju budu spremni prosto za neki rat sa Kinom, na Tajvan. Oni ne smeju da potroše u ratu sa Rusijom u Ukrajini toliko da se ogole za mogući rat sa Kinom. Tako da, znaju oni tačno šta govore, samo i oni isto govore šifrovano, ne mogu da kažu, ostajemo bez tih i tih vidova naoružanja ili municije, projektila, jer će nam trebati ako se dokačimo sa Kinom u dogledno vreme, a oni ne znaju kad Kina može da krene u rešavanje problema Tajvana. No, da kažem za ovaj Soledar, on je, dakle, uzet faktički potpuno, Ukrajinci su pokušali juče ujutro da napadnu... Samo dobio sam gledaocima, snima se u petak, da znaju. Znači, pokušali su u četvrtak. Da, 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 da. Znači, oni su pokušali sa tri brigade da napadaju, da deblokiraju Soledar, to jest da izbace Ruse iz Soledara, a to su najmanje dve brigade iz takozvane strateške rezerve vrhovne komande u Kijevu. Međutim, nisu se probili, izgubili su oko 200 ljudi, mrtvih su imali oko 200 i vratili se nazad, ali tu nisu se sukobili sa ovim Wagnerom koji je u gradu i koji čisti grad, u tom trenutku još uvek čistio grad, nego sa pripadnicima ruske
padobranske divizije iz Pskova, to je grad tamo na severozapadu, od severozapadno od Moskve. Oni su držali grad, kako kažem, opkoljen sa severa, zapada i jugozapada, da ne bi Ukrajinci mogli da prođu, a Wagnerovci su inače prošli između Soledara i Artjomovska, znači Soledaru s juga, Artjomovsku, odnosno Bahmutu sa severa, tako da je grad praktično i pre nego što je formalno pao, bio potpuno već opkoljen. I sada, s obzirom da je Soledar pao, najvjerovatnije će Rusi odatle da idu na sever prema nekom mestu koje se zove Bjelogorovka, odatle prodiru prema gradu Seversku, koji će biti Ukrajincima jako teško da brane, jer nad tim Severskom su inače ruske trupe već mesecima, znači oni će morati najvjerojatnije da beže brzo odatle, da ne bi tu izginuli braneći jedan mrtav ugao. Ali Zalužni se protivi, jeste li videli? Zalužni se protivi uopšte odbrani te linije, on kaže da i Bahmut treba da napuste, ali Zelenski ne da, kad kažem Zelenski, verovatno su to Britanci i Amerikanci. U tome i jeste za njih problem, što oni, kako kažem, su napravili od tog Bahmuta novi Mariupolj za sebe. Ili, ajde kažemo, neki to čak kod njih i govore i pišu, ovo je naš Staljingrad, mi branimo kao Staljingrad. Oni su se prosto, ono, evo čak i ovaj američki pukovnik Douglas McGregor rekao da je ovaj Zelenski, da je napravio jednu samofascinaciju koja je ono bliska Hitlerovom odnosu prema Staljingradu u Drugom svetskom ratu. Eto, prave od tog Bahmuta jednu kultnu tačku svoju, kao neku sakralnu tačku, tu sad sve što rade to je sakralna žrtva za ukrajinstvo, za odbranu zapadne civilizacije i tako dalje. Tako da, i to se uklapa jako dobro ono što govori Stoltenberg, ako bude poražena Ukrajina, ako pobedi Putin, to je poraz NATO pakta, to je poraz Zapada, to je poraz jedne bogom dane civilizacije. I oni to, mislim, tako rade. Međutim, ima jedan racionalan razlog što to rade? Ako možete zapamtite šta se tele kažete. Nakon Bahmuta slede borbe za onu liniju Slavijansk, Kramatorsk, Konstantinovka i Druškovka. Nakon toga, ako sam ja dobro shvatio, je stepa sve do Dnjepra i do Kijeva. Ima tamo nekih naselja, ali takve utvrđene linije, to je treća. Znači, prva je išla od Lisičanska prema Volnovahi, ta je već praktično pala, osim Avdejevke i Marjinke. Sad počinje rušenje ove druge. Oni će naravno odmah da se prebace da brane Slavijansk, Kramatorsk. Slavijanski i Kramatorsk su važniji od Bahmuta. Bez obzira što je Bahmut jako važno njihovo čvorište saobraćajno i eto, napravili su ga u simboličkom smislu, simbol svoje borbe, nije važno. Oni ako izgube Bahmut, a izgubit će ga nesumnjivo, da li će ga izgubiti, što ja prognoziram, do kraja januara, ako i ne bude, ako i uđe u februar, to će biti samo neki dan, jer oni Bahmut više ne mogu da suštinski brane. Zašto ne mogu? Zato što prvo, sa padom Soledara, oni gube vezu saobraćajno-logističku vojnu prema Seversku. Drugo, ispod Bahmuta su im Rusi već zašli duboko, pao je gradić koji se zove Opitnoje, očišćen je potpuno, a to je faktički jugoistočno predgrađe Bahmuta. Pao je mesto... Su klještima sad, otprilike. Da, da, oni već sa severa, znači sad su potpuno opkoljeni. Sa strane Soledara oni su potpuno opkoljeni. Sa istoka su već odavno opkoljeni, aj tako da kažem. Sad su im sa ovim Opitnim došli sa jugoistoka. Tu je u produžetku od tog Opitnoga malo jugozapadno je mesto koje se zove Klješćevka, koje je manje nego taj, to Opitno je, ali je vojno jako važno i Rusi su praktično preuzeli potpuno kontrolu pre dva dana nad tim mestom. Odatle se prodire direktno prema gradu koji je isto važan, zove se Ivanovskoje, nije veliki, ali je na putu koji spaja Bahmut sa Konstantinovkom. Kad iziđu na to Ivanovsko, kad njega uzmu,
oni su presekli jako važnu saobraćajnicu i vojnu i državnu, civilnu, kako god, bukvalno transportnu, ali i vojnu, bez koje ovaj Bahmut ne može više da se normalno snabdeva. Osim toga, iz te Klješćejevke idu, nema otpora više. To je bilo veliko utvrđenje, malo mesto, ali veliko utvrđenje. Idu direktno, mogu idu direktno na sever da prodiru i oni uzimaju Bahmut bukvalno u džak, ga stavljaju, on, kako oni to kažu, kotao. I taj garnizon će morati ili da beži odatle, da ne bi bio, da ne bi bili pobijeni, ili će da se bore još nekoliko dana, a vrlo je indikativna izjava ovoga osnivača Wagnera, koji ratuje i u Bahmutu, Jevgenija Prigožina. On je rekao, a to je bila reakcija na izjavu iz Turske koja se nudi da bude posrednik poslednjih meseci, te sad kaže, evo, predlažemo da se uspostavi humanitarni koridor, da mogu da se izvuku ranjeni i tako dalje. Prigožin je rekao, zaboravite, nema nikakvih humanitarnih koridora. Ko hoće se preda, hoće. Biće pošteđen i biće tretiran po zakonima koja važe u pravilima rata. Ko neće, sam je izabrao. Tako da oni imaju sada jednu situaciju koja de facto ide vrlo, ka vrlo brzom urušavanju te druge vertikale. Seversk, Soledar je pao, znači Bahmut. I posle će se borbe verovatno, jer kad padne i Bahmut, onda automatski dolazi u ogroman problem veliko utvrđenje ukrajinsko naspram grada Donjecka, Avdejevka. Marinku su Rusi praktično već zauzeli. Hoće li ta Avdejevka više pasti? 5 kilometara od Donjecka, evo, ceo rat izdrža 10-11 meseci, nevjerovatno, pa mali gradić. Pa gde ima više vojske nego stanovnika, pa što je bilo više, da, u tom i jeste problem, što je to, kako bi rekao Moltke, tu se mlela ukrajinska armija, a nije se osvajala teritorija. Jer ako Ukrajinci sad već imaju preko 250 ili čak 350.000 mrtvih, a gde je to bilo samleveno? Pa bilo je samleveno, između ostaloga, u Avdejevki. Jer oni kad pada neka teritorija, tu nema mnogo mrtvih. Tu nema mnogo mrtvih. Ali ovo, front formalno stoji, tu ima, tu se gine najbolji, verovatno, američki vojni analitičar koji se bavi Ukrajinom i o tim ratom, Scott Ritter, on govori da je u pojedinim danima Ukrajina ima do 1000 mrtvih. Samo jedno pitanje, ako se sećate, a siguran sam da se sećate, kad je 2014. Strelkov vodio borbu za Slavjansk, on je tada branio i Slavjanska Donbas. On je u jednom trenutku odlučio se povuče zbog toga što je bilo nemoguće braniti Slavjansk, zbog konfiguracije terena. Da li je isto sada toliko teško braniti Slavjansk kad ga ukrajinska vojska kontroliše, jer koliko sam ja shvatio, to je grad koji je kotlina i oko njega su brda. I kad se ta brda zauzmu, Slavjansk maltene sam pada, jer je... Pa tu ću, prvo da kažem, što se tiče Strelkova, odnosno Girkina, to mu je pravo prezime, on nikakav Donbas nije branio, realno. On je branio nešto, taj mali odred koji je bio s njim u Slavjansku, branili su se dokle su mogli, inače to je bio sami početak. On je dobro imao neku titulu, da on kao komanduje nekom vojskom tamo Donjecke republike, ali to je jako malo ličilo na vojsku. Današnja vojska Donjecke republike, koja je doduše ulila se u oružane snage Rusije nakon što je to ušlo u sastav Ruske federacije, to je bila već ozbiljna, profesionalna vojska. Nije bila mnogo velika, otprilike kao današnja vojska Srbije, što za toliku teritoriju nije ni malo, ali je za ukrajinske snage malo bilo, jer Ukrajina imala preko 120.000 vojnika pre nego što je ruska operacija počela, načičkanih oko Donbasa sa zadatkom da krenu. Možda bi oni krenuli već tada, a možda i ne bi, jer je Amerikanci su imali plan da Ukrajini tokom 2023. najkasnije do kasne jeseni da isporuče nekoliko stotina tenkova. Sad počinju nešto od toga da rade, doduše sad još uvek kreću samo ovi
nemački tenkovi Leopard 2 i britanski Challenger 2, ali oni su imali namjeru da mi isporuče tenkove Abrams i ove borbene mašine pešadije Bradley. I ali Rusi ima 10.000 tenkova, to ljudi, ne znam da li znaju, da, sad ovo, svi gledalci. Ovo nije tenkovski rat, ovo je artiljerijski rat u suštini, artiljerijsko-raketni, da kažem tako, rat. Rusija praktično ne uvodi u borbu uopšte svoje najbolje tenkove. Oni tenkovi Armata, koji su čudo od tenkova, uopšte ne učestvuju u borbama. Ima li ih dovoljno Rusija? Prošli, nema još uvijek. Bio nam je gost, ovaj Igor Damjanović, koji kaže da niko ne zna šta je s tom Armatom. Do 2014. je bila na paradi, ono i u Moskvi, nema je do danas. Ne, o tom ljudi ne razumiju. O povodom Armate je došlo do promene, kako kažem, projektnog takozvanog zadatka. Armata je bila predviđena da bude, ono, u prvom momentu da bude superiorni tenk sa najboljom zaštitom, aktivnom zaštitom od svih postojećih, i ruskih i stranih. Međutim, sad Armata prerasta praktično u nešto drugo. Ona će biti polurobot, treba da bude, i ona će biti direktno uvezana. Svaki pojedinačni tenk će biti uvezan sa malim tenkićima, robotima koji će ići ispred nje, oko koprinim nje. Koprinim dronovima, je li tako? Pa, koprinim dronovima, da. I bit će uvezana sa ruskom avijacijom. Znači, to je sad već ide se na jedan drugi rat. Rusi zato sada povećavaju proizvodnju svojih ovih klasičnih tenkova. Oni nisu hteli da Armata bude još bolji ili najbolji klasični tenk. U početku su možda to i hteli, ali odustalo su već, ima dve godine praktično od toga. Šta je kičma ruske tenkovske industrije? T-72 ili T-90? T-90. T-90, to je najbolji trenutno tenk na svetu. Evo ovi, recimo, Challengeri, Leopardi i tako dalje. Evo, bivši savjetnik Angele Merkel za vojna pitanja je rekao danas da Ukrajina sa tim tenkovima, čak i kad bi ih dobila u većem broju, neće moći ništa da bitno promeni, zato što ti tenkovi nisu prilagođeni za tu vrstu rata. Ne testirani su, samo na Bliskom istoku su korišćeni. Ne, ma oni su se slabo i tamo pokazali. Imaju ovi Nemci, ove Leoparde sa ovim brojkama 2, 3, 4, tamo dalje, a dvojka, osnovni tenk i dvojka, oni su slabi, oni su previše teški, nemaju automatizovano punjenje. Ruski, svi tenkovi, osim, imaju neki čak T-72, imaju automate, ne ubacio više vojnik, ispalio jednu granatu, pa sad on ručno stavlja sledeću, to oni više ne rade. To postoji automat koji puni. Šta je sa Abramsima? Neće da im isporuče Amerikanci, ili tako? Pa ja mislim, možda sam, možda pre tebe. Nije bila informacija da hoće da im isporuče? Pa još se oni kolebaju, među ostaloga, se kolebaju i sa ovim sistemima Patriot, zato što se boje da će ta njihova oružija biti, kako kažem, demaskirana. Oni su tvrdo da su to, ne znam, neki oružja, a pokazat će se da to nije bog zna šta, kao što je ovi Patrioti pokazali u Saudijskoj Arabiji da nisu ništa posebno. A Putin im je rekao, krckat ćemo ih korake, jeste vidim? Tako će to verovatno i biti. Nemci i ovi, oni će prosto da izbrukaju te svoje vojne marke, Leopard, Challenger, mislim. Challenger je britanski, je li tako? Britanski, da. Ali ni jedne ni drugi nemaju automatsko punjenje. Znači, to je jako usporena paljba. To je dovoljno, recimo, da vas ruski neki dron da vas snimi u nekom trenutku, vi dok još jednu granatu ispucali, drugu stavljate, pogodit će vas neko, ili će vas pogoditi ruski tenk, ili mašine borbene za podršku tenkovima, ruske zovu se terminatori, jako su dobre, one idu iza tenkova i uništavaju ono što bi moglo uništiti tenk. A tenk ima drugi zadatak, on se ne bori protiv, mada i tenkovi se bore protiv tenkova. Internetom se valjala jedna snimak gde idu dva ruska tenka kao mamac za ukrajinske, a sa leđa ovima Ukrajincima koji su se nalepili na taj mamac i pokušavaju, ruski tenkovi imaju zaštitu, oni njih gađaju, a istovremeno dolazi ruski tenk drugi koji ih uništava jednim pogotkom. Tako da,
tu će oni svašta da dožive vrlo neprijatno, osim toga ti tenkovi traže mnogo goriva, pogotovo ovaj britanski Challenger. To su teži 20 tona od ruskih tenkova, tako da, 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 to je ogromna mašina koja tamo kad se zaglavi u blatu neće nikuda da mrdne, moći da mrdne i bit će lak plen, bilo za dronove, bilo za... Ali pošto ide sad nakon Slavjanska, pitanje je da li će Slavjansk pasti u narednih godinu dana, Slavjanski i Kramatorsk, ne, će, ali evo ako se desi jednom da padne. Sve, to će sve da pada mnogo, mnogo... Ali onda će ići tenkovske bitke možda, onda neće više biti samo artiljerijski zato što je stepa. Pa pitanje je kako će da ide. Ima već ruski vojni eksperti koji predlažu da te velike operacije počnu kao padobranski desanti. Iza leđa? Da. Ali to neće više biti ono, iskrcava se 1000, 2000, 3000, nego da se iskrcava po 20, 30, 40 hiljada ljudi na jedno mesto. A osim toga, potpuno neiskorišćena mogućnost je, recimo, ja sam se isto pitao zašto Rusi kad su Ukrajinci u septembru napravili svoj kontranapad od Balakleje prema Izjumu i kad su uzeli i Krasni liman i došli sve do današnje linije koja se tu drži, Svatovo, Kremenaja, zašto nisu, jer oni su tada izišli, bili u otvoreno polje. Zašto nisu primenili protiv jedinica, znači ne protiv civila, ne u gradovima, tepih bombe? Jer recimo, jedna raketa kalibar, ona nosi 400 kg eksploziva, a od Sovjetskog saveza Rusija ima ogromna skladišta avionskih bombi koje nisu navođene, mada sad ima dobar broj tih sovjetskih bombi, dobio je krila, takozvana, ili krilca za upravljanje njima, one praktično se pretvaraju u bombe koje se navode na cilj. To su oni razradili vrlo dobro, ali čak i ovo, bukvalno slobodno padanje, kao kamen, vertikalno. Kao u Drugom svetskom ratu, ono. Da, avioni, recimo, koji su prilagođeni za tepih bombardovanja, ruski avioni Tu-22, oni mogu da nose po 20 svaki. Po 20 bombi od po pola tone. A ima tih bombi i od 3 tone i od 5 tona čak. I kad jedan avion ispusti recimo tih 20 bombi na nekim prostorom, tamo nekoliko kvadratnih kilometara, osim bakterija, praktično ništa i trave, ništa ne ostane. Čak i sa travom je verovatno veliki problem. Međutim, oni to do sada nisu radili, a tu su imali priliku da im unište cele velike jedinice dok su bile još u pokretu, međutim oni to nisu radili. Oni ne rade još uvek jednu stvar koja je takođe jako bi bila efikasna, to je da preseku sve saobraćajne komunikacije Ukrajine sa Zapadom. A zašto to nisu još uradili? Postoje neko racionalno objašnjenje? Ja imam jedno, a postoji verovatno još jedno. Moje mišljenje je da Rusija namerno neće da rat u Ukrajini završi prebrzo. Da bi demilitarizovala ukrajinsku vojsku, je li tako? Ne, ona može ukrajinsku vojsku da demilitarizuje onim danom kad je uništi. Pa to, na to i mislim. Pa da, to se po procenama recimo zamenika predsednika Moskovske akademije za raketne i artiljerijske nauke Konstantina Sivkova, Rusija je mogla rat da završi još u aprilu prošle godine. Da je htela. Zbog čega nije? Zbog većih žrtava ili... Ne, ja mislim da nije završila zato što promene na zapadu koje su potrebne Rusiji i potrebne demontaži američkog poretka ili američke hegemonije, a Putin je rekao pre nekoliko meseci još da je cilj vojne operacije, jedan od cilja vojne operacije je radikalni slom američkog svetskog poretka. Radikalni slom tog poretka neće biti moguć. Odnosno, ova operacija stvara pretpostavke za taj slom zajedno sa ekonomskom krizom, finansijskom krizom, raspad logističkih lanaca po celom svetu i tako dalje. Procesi koji su doveli već do tri britanske vlade u prošloj godini. Otkad samo traje ruska operacija, Britanija dobila tri vlade. Da nije bilo te operacije, vladao bi verovatno Boris Johnson i dalje. To je tako.
Znači, moje mišljenje je da u Rusiji dobro shvataju da ta operacija mora još da traje, da bi se potkopale osnove američke dominacije nad Evropom pre svega. Oni neće imati, Rusi, pretpostavljam, ništa protiv toga da Amerika zadrži kontrolu na nekim svojim tamo delom zapada. Mislim, da li će to biti AUKUS ili će biti još malo šire, da li će se Nemci i Francuzi osamostaliti od Amerikanaca, to ćemo tek da gledamo, to nije još uvek jasno, ali ako se i to dogodi, oni će zadržati, znači, kontrolu nad Kanadom, nad Britanijom, ona nema kud, mora s njima, ona sama da igra, pokušavala je, međutim, to ne ide, oni mogu da prave ovu nevidljivu britansku finansijsku imperiju, špijunsku imperiju, to oni i dalje mogu da drže, ali realno, ekonomski, pošto se svet cepa na mega regione, koji neće biti prosto samo ekonomski, Britanija tu nema praktično nikakve šanse, znači ona mora sa Amerikom. Što će biti Australija, Novi Zeland, i videće se još ovi neki sateliti, šta će biti sudbina ovih satelita na istoku Evrope, to će tek da bude tamo negde malo jasnije. Znači, to je suštinski jako važan razlog zašto rat ide ovako i zašto već traje, evo, od 24. februara. I postoji drugi verovatno razlog, a to je Rusija mora da ima, kako kažem, promet sa Zapadom koji se ne vidi, a donosi novac. Jer njoj je potreban novac i da finansira povećanu vojnu proizvodnju i da finansira samu specijalnu operaciju, odnosno rat koji nije više rat, kao što sam rekao, samo sa Ukrajinom. Ona mora da finansira svoje prisustvo u Siriji. Ona mora da finansira unutrašnju socijalnu situaciju, tamo sad je mobilisala 300.000 ljudi koji su napustili svoje radna mesta, znači ne rade, a imaju primanja kao da rade, oni ratuju. Će li biti novih talasa mobilizacije? Po svemu sudeći neće, barem ne, ja ne predviđam, recimo, barem do kraja proleća, pretpostavljam da ne, jer oni još uvijek nisu ni isprobali šta mogu da urade sa tih sada, recimo, 500-600 hiljada ljudi koje imaju konačno pod oružjem u Ukrajini, oni to još nisu isprobali. To ćemo sada vidimo, zato je Gerasimov se i pojavio, zato će sad ide ovo preformatizovanje oružanih snaga. Rusija ide na, prvi put ide na dalji razvoj bombarderske avijacije, što nije radila decenijama. Rusija jako povećava... A kad je to počela? Tokom ove ratne godine? Da, to sad, a u suštini sad kreće. Sad one tu poljeve, jel? Ne, to će sad da idu da razvijaju, znači, avione bombardere, njihov ovaj najniži bombarder je Su-24, pa onda idu ovo gore prema Su-35. A to nije ona strateška avijacija koja... Ne, to strateški bombarderi, to je drugo. Oni sad to modernizuju... Oni sad prave za te avione sve bolje rakete, sve dalekometnije. Sad ti njihovi strateški bombarderi mogu da tuku bilo koju tačku praktično u severnoj hemisferi, ne izlazeći iz vazdušnog prostora Rusije. Uopšte ne moraju da izlaze nikud. Samo se dignu dovoljno, dođu do, recimo, ne znam, iznad Kamčatke i odatle gađaju, ne znam, američke vojne instalacije na Aljasci ili, ne znam, čak Los Angeles, mogu da gađaju i Vašington ako hoće. Tako da onaj atomski dron, nuklearni dron Poseidon konačno je ušao praktično u završnu fazu, vrlo moguće da je već, može da se upotrebljava. A koliko je važna ova nuklearna podmornica koja je nedavno porinuta? Pa to je ta podmornica koja nosi Poseidone, da. Nešto je Medvedev imao komentar, pomalo preteći prema zapadu, nakon te podmornice, kao neka vam je jasno na današnji dan nešto i tako dalje. Pa, to je jako, kad se pojavila raketa koja je mnogo bolja od Tomahawka, kalibar, ja sam napisao u jednom tekstu da je to bitna prekretnica u ravnoteži, odnosno pravljenje neravnoteže između Rusije i Zapada. Ta podmornica Belgorod, koja nosi Poseidone, će biti to isto, a to su isto
i ove protivbrodske rakete koje sad nisu više samo protivbrodske, nego i mogu gađaju ciljeve na kopnu Cirkon. To je jedina hipersonična raketa, nema ni Rusija nikakvu drugu takvu, raketa koja može da postiže hipersoničnu brzinu ne samo u završnoj fazi leta, jer sve ostale rakete, Rusija ima raketu X-101 koja je isto hipersonična, ali u završnoj fazi leta, ona je balistička i u završnoj fazi leta postiže hipersonično ubrzanje. Cirkon, on može da leti paralelno ovako i od samog početka, od prve tačke, a oni kažu da je 1000 km, to verovatno više, ne znam se za koliko, postiže hipersoničnu brzinu zahvaljujući snazi svojih motora, a ne zahvaljujući tome što je ušla kao paraboli balističkoj i onda sve više ubrzava kako parabola ide ka dole. Znači, to nije to. Amerikanci se također... A jesu cirkoni u masovnoj proizvodnji u ruskim oružanim snagama? Jesu ušli u ruske oružane snage? Cirkoni? Da, već su ušli u upotrebu. Već su ušli u upotrebu. Amerikanci... Jesu se korišćeni u Ukrajini? Nisu, mislim, cirkoni. Ne, cirkoni nisu, ali je korišten kinžal. Ili što bi mi rekli bodež, ili kinžal, koji neko kod nas kaže kinžal. To je raketa koja je isto hipersonična. Nosi je avion MiG-31. Ta raketa je tri puta upotrebljena u Ukrajini, tamo na zapadu kod Lavova je uništila jedna je uništila važno sovjetsko, još iz sovjetskog vremena, podzemno sklonište, šta je sve bilo unutra, ne zna se. Moguće da je to bila opomena demonstracije Amerikancima i NATO-vcima šta te rakete mogu. Rusija bi to mogla masovnije da koristi, ali ne koristi. Mogla bi masovnije da koristi i svoju taktičku raketu Iskander, koja ima domet oko 600 km. Ona se fantastično pokazala, ali koliko sam ja uspeo da shvatim, ne postoje kapaciteti za toliku proizvodnju te rakete i za HIMARS i za... Sve zavisi od toga zašto vi koristite uopšte bilo koju raketu. Svaka raketa je skupa stvar. Svaka. Recimo, taj jedan projekt HIMARS-ov košta, zavisi, ima tu nekoliko modifikacija, ima veći domet, manji domet, a taj veći domet je nekako košta 101 samo onaj raket, 140.000 dolara. Što vi sad gađate, šta, da gađate neku pojedinačnu kućicu tamo sa 140.000 dolara, to je besmisleno. Mada, u vojnoj, da kažem, teoriji, praksi, ne procenjuje se tako, recimo. Naprimjer, ako vi uništavate, branite, ajde da kažem tako, branite recimo, ajde kažemo, Zaporošku atomsku centralu. To su milijarde. To je bezbednost, to je ekologija, to je 300 drugih čuda. I sad protivnik recimo gađa sa tim Hajmarsom, čak onim najjeftinijim od 60.000 dolara, recimo gađa to. Vi da biste to oborili, vi morate da koristite recimo raketu Buk ili recimo čak Kalibar ili S-300 da to presretnete, da oborite, a oni najčešće to ispaljuju tako da uz tu jednu HIMARS raketu koja treba da pogodi, na primjer, Zaporošku centralu, ide istovremeno ispaljenih nekoliko drugih jeftinijih raketa koje zbunjuju protivničku odbranu. I sad, to se, znači, ne meri tako, sad vi gađate skupom raketom protivničku tri puta jeftiniju raketu, nego se računa, a šta vi zapravo time postižete? Vi branite jedan objekat koji je atomska centrala, koji je milion puta skuplji od i vaših i njihovih raketa koje su u to uključene. Ima li Ukrajina snage za ofanzivu, pošto oni su... Imali su neke ofanzive, pa su najavili da će možda na zimu, možda na proleće novu, međutim sad i Rusi najavljaju ofanzivu. Ima li Ukrajina snage da pokrene ofanzivu? Vi ste rekli rusku ofanzivu očekujete pre kraja januara, ako se ne varam. Pa ja mislim da će oni da krenu. Šta se radilo ovih poslednjih nedelja? Pa šta rad? Crtaju se planovi u štabovima, kud će ići, kako će ići, kako će ići koordinacija, sinkronizacija i tako dalje. Oni sad, evo, među ostaloga, uvežbavaju svoju takozvanu regionalnu grupu jedinica u Belorusiji.
Rusi će tu, u to su uneli u Belorusiji 9000 svojih vojnika, dali su 170 tenkova i tako dalje. I juče je bio u inspekciji, on tamo znači se izvode vežbe. Poljska je istovremeno uz granicu sa Belorusijom formira novu diviziju, podigla je brojnost svoje armije na 260.000 vojnika, Poljska. Rusija i Belorusija se spremaju da tome na taj način pariraju. Rusija istovremeno vraća ono što je imala u sovjetsko vreme, Moskovski i Leningradski vojni okrug, to je takođe u funkciji pariranja mogućim opasnostima sa zapada. I general Saljukov, koga smo pominjali, koji je komandant, zamenik Gerasimova, kad je u pitanju specijalna vojna operacija, on je išao u inspekciju tih jedinica rusko-beloruskih koje vežbaju trenutno, a Ukrajina inače na granicu sa Belorusijom prebacila 15.000 svojih vojnika, praktično minirala sve mostove koji vode ka Belorusiji, minirala znači granicu i to je sada, da kažemo, šahovska tabla na kojoj su figure tako raspoređene. Kako će to dalje ići? Ima li snage Ukrajine za ofanzivu? Ne verujem da ima. Oni već pokušavaju ona mesto Kremenaja, to je gore na severu od Donbasa, ono se inače smatra vratima za Lugansku republiku, jer odatle se bez nekog velikog otpora može prodirati, teren je takav. Oni to od leta pokušavaju da osvoje? Pa ne mogu da osvoje. Šta je bio problem? Zašto su Rusi recimo izgubili oko 3000 kvadratnih kilometara teritorije u septembru i početkom oktobra, kad su Ukrajinci prodrli udarili prvo na Balakleju, pa onda išli tam, na istok. Problem je bio u tome što su imali jako mali broj vojnika tu. Ukrajinci su taj prodor, na Ukrajinci, kad kažem Ukrajinci, uvek treba imati u vidu da svim tim upravljaju Amerikanci, Britanci, Nemci i tako dalje, jer pre svega Amerikanci i Britanci. I Ukrajinci imaju direktnu svu ovu, kako kažem, oficirsku pomoć. Pa recimo, ti, zna se tačno da onu rusku krstaricu su potopili faktički Britanci i Francuzi koji u tome su učestvovali i da je logistiku davala američka baza u Rumuniji. Jer vi ne možete da takav brod, on ima svoju zaštitu, mada tamo su Rusi bili jako opušteni, jer do tada im se ništa slično nije dogodilo, pa ta zaštita nije bila na nivou koji je propisan, ali brod takav, on ima svoju zaštitu i vi njega ne vidite tako prosto, ni radar ga ne vide tako prosto. Vi morate neki, ajde kažemo tako, laserski zrak sa neke dve različite tačke da ukrstite na njemu. Tako je jedan taj išao, da kažem, zrak, nije to zrak, ali ajde kažemo zrak, iz Rumunije, a drugi je išao sa teritorije Ukrajine i tako su uspeli da ga pogode sa dve rakete. To isto rade Amerikanci, Britanci i ostali kad su u pitanju rukovanje Hajmarsima i drugim sistemima i plus, znači njihove posade rukuju time, ne Ukrajinci, i plus Avaksi, dronovi, sateliti, vojni koji vise neprekidno nad ratištem, daju elemente za gađanje gde se nalaze ruske jedinice. Tako je, recimo, ovaj pogodak koji je koštao Ruse skoro 90 poginulih kod Makejevke, tako je izveden. Oni su bili jako neoprezni, mislili su ono, da, Ukrajinci, ali Ukrajinci nisu prosto više Ukrajinci. I tamo su imali oko 500 ljudi na jednom mestu i Amerikanci koji su to snimali sve obezbedili su navođenje tih raketa tačno na tu grupu ruskih vojnika i izginulo 89, čini mi se. 89. Posle Rusi tvrde da su im oni vratili, ne znam da su negde tamo pobili 600, da li su baš pobili 600, ja ne znam i mislim zašto se to tako baš povezuje, evo ovo je odmazda za Makejevku, ima smisla može biti za njihovu tamo unutrašnju javnost, ali u principu glavno pitanje je a kako ste dozvolili da vam toliko vojnika bude na jednom mestu, to se ne sme
To ne sme. A ne znam da li ste rekli, možda sam propustio, izvinite, ali teorija je da su oni upalili slaveći novogodišnju noć mobilne telefone i da su ih tako našli preko satelita Amerikanci. Nisam ja siguran da je to baš tako. To zvuči ovako zgodno kao opravdanje za više komandne instance, da su sad oni dole pouključivali mobilne telefone. Prvo... Ali ne zvuči nemoguće nekako. Neiskusan vojnik upalio za novu godinu, a čestita neko. Da, ali vojnici na frontu ne smeju da imaju mobilne telefone. Pa mogu prošvrcuju. Pa ne može to. Neko ko odgovara za to, on mora da to obezbedi, inače sam gubi položaj. Pa to ne sme tako. Šta sad kao, desetine naših vojnika, evo je nova godina, da malo se proveselimo ili ne znam nija, telefoniramo ovim i onima. Pa tako su Rusi još u ono vreme kad ta tehnika nije bila tako razvijena. Likvidirali onog čečenskog odmetničkog predsednika Džokara Dudajeva, određen čovek koga je on znao, zvao ga je na mobilni telefon i zamajavao ga u razgovoru desetak minuta, dok po signalu nije stigla ruska raketa i ubila ga na licu mesta. Pa tako radi. Ako su mogli oni u ono vreme, pre koliko sad već? Pa 20-ta god, malo manje. Pa više, pa kako bi ima više? Zar to nije 2006. ja mislim. Ne, on je ubijen... Džudajev, kako se ono zvao, Dudajev? Džokar Dudajev, ne znam da li je Putin već bio postao premijer ili nije, ali tu je negde, a znači Putin je 2000-te, znači ima već 22-3 godine od toga. Tehnika napredovala i ruska, i američka, i izraelska, pa čak možda u nečemu i ukrajinska bi trebalo da je napredovala, da nisu jedna korumpirana banda antiruska bili. Znači, to, kad je u pitanju ratovanja i front, nema mobilnih telefona, ne može da bude. Da. Pojavile su se informacije o nekim navodnim diverzijama u Rusiji, ne navodnim, dva vojna aerodroma su, da li su gađani ili šta se dogodilo, vi ste pretpostavljam to ispratili, jedan je u Kurskoj oblasti, a drugi gde je tačno bio pomozite? Drugi je bio pored velikog grada tamo na Volgi, Saratov, ima manji grad pored njega, zove se Engels, po Engelsu. To je velika ruska aviobaza na kojoj su ovi strateški bombarderi Tu-160 i uslovni Ukrajinci su uspeli da dva puta pogode nešto nad tim aerodrom, pored njega, navodno, ne znam, u prvom navratu su stradala, ne znam, 3-4 nekakva čoveka koji su neki pomoćni personal, tako je bar objavljeno na aerodroma, a u drugom napadu čini mi se 3. Navodno, samo u jednom, u prvom tom naletu, a delilo ih je desetak dana, je delimično bio oštećen rep jednog od tih aviona koji su bili parkirani na aerodromu. U drugom slučaju, navodno, ništa. I to je objavljeno da su ta oštećenje izazvali delovi drona koji je bio uništen još u vazduhu, ali su onda delovi pali i oštetili kao rep tog jednog aviona i pobili, ti drugi delovi pobili neke te ljude. Tu nešto nije baš sasvim moguće, najverovatnije da je tako kao što je objavljeno. Ali je logično da neće Rusi susred rata sad da objave onako kako je stvarno bilo? Pa dobro, nije to... Ja kažem, nije ni bitno kako je bilo, ali je činjenica da je bilo. I to je osnovna činjenica. A zašto je bilo, to je veliko pitanje. Jer između, na primer, Harkova i tog aerodroma ima otprilike 700 kilometara. Nije baš blizu, da. Nije blizu. Rusija između Harkova i tog aerodroma ima, trebalo bi da ima, 3 PVO linije odbrane. Kako je nešto, a oni tvrde da je to bio sovjetski dron. To je praktično taj sovjetski dron, oni ga zovu striž, odnosno lasta. To je umanjena verzija aviona MiG-21. On je dugačak otprilike 8 metara, težak 5,5 tona i ima raspon krila od 2,5 metra i možda nosi najmanje 100 kg eksploziva. Rusi su objavili da su te dronove striž
da je Ukrajincima modernizovala jedna američka kompanija. Znači da oni više nisu ono sasvim što su bili u sovjetsko vreme i da su ih učinili praktično dirigovanim, da može njima da se upravlja. Međutim, opet se postavlja pitanje kako je taj striž, koji je gabaritan, znači nije to neki dron dužine pola metra, metar, znači nije to to. Kako je prošao tri linije PVO? Ali postoji sada, a naravno, ako je to taj striž, on nije mogao baš da bude lansiran iz Rusije, ali Dragoljub Bosnić je napisao jedan tekst koji je nama poslao, pa smo ga mi na našem sajtu objavili na srpskom, tekst je objavljen na engleskom na sajtu Infobricks, gde on iznosi teoriju, a zapravo prepričava reč jednog američkog novinara, koji kaže da je američka služba od 2016. spremala neke diverzantske odrede u Rusiji, ali da to ne radi danas direktno američka služba, već da oni rade preko svojih posrednika u Evropi. Sad, da li on misli na Ukrajince, ne navodi na koga misli, ili na Letonce, Estonce, možda na Poljake. Uglavnom, Amerikanci neće direktno, Biden je to stopirao da ne bi doveo do otvorenog rata sa Rusijom. Ima li vam ta teorija logike? Meni ne baš kad je ovo u pitanju, ali je jasno da to Ukrajinci sami nisu mogli da izvedu. Ima jedan vojni ekspert koji je bio visoko pozicioniran u ruskoj armiji u svoje vreme, koji tvrdi da u suštini to što je taj napad na aerodrom Engels, da nije izveden uopšte sa teritorije Belorusije, nego da je izveden ili sa teritorije Kazahstana, znači iz mnogo veće blizine, ili da je izveden možda sa 10-15 kilometara udaljenost od tog aerodroma i da je to uradila diverzantska grupa koja je tamo bila poslata. Ali onda se postavlja pitanje, ako je to bio taj striž, ako to nije bilo nešto drugo, ko je mogao da delove prošvercuje preko Rusije u dužini od 700 i kusur kilometara i ko je to tamo stručan da to montira na licu mesta? Pitanje je veliko. A možda nije dron striž, jer postoji dokaz da je baš striž, možda neki manji... Rusi su objavili da je striž. Ja ne znam zašto oni, da bi naši ljudi malo neku asocijaciju dobili više, možda treba reći da je takav jedan striž. Pa u Zagreb, je li to da? Da, pogodio je ono tamo pored Zagreba i on je prošao preko teritorije koju kontroliše NATO pakt, znači od granice Ukrajine do Zagreba, a dok nije zveknuo kod Zagreba, nikoga nije ni registrovao. Pa nezgodni su ti striži za radare, i za ruske i za NATO radare, izgleda. Pa ne mora da znači, mislim, NATO još uvijek nema perfektnu odbranu iz pravca Ukrajine prema Zagrebu, da kažemo tako, a Rusija opet iz razumljivih razloga, jer je to njihova država bila, njihova teritorija, koju će oni, nadam se, sada da vrate u svoj sastav, pa im onda PVO, zaštita sa strane Ukrajine, neće biti ni potrebna. Oni pravu PVO zaštitu od Ukrajine i sa onoga što dolazi sa teritorije Ukrajine, pogotovo do 2014. dok nije tamo izveden u režiji Amerikanaca, Poljaka i Nemaca državni prevrat, nisu imali razloga da prave. Što bi se oni branili od svog naroda i svoje Ukrajine, znači to im nije bilo ni potrebno. Tako da tu nešto postoji što nije dovoljno jasno. Ne vidim da je neko izgubio funkciju u ruskom vojnom vrhu zbog toga, možda to nećemo nikad ni saznati, ali da tu nešto baš nije štimovalo kako treba i da neko nije radio svoj posao kako treba, to čini mi se da je prilično jasno, ali nezahvalno je praviti predviđanja o ratu, jer niko ne zna dok će rat trajati, verovatno ne zna ni ruski predsednik, ni američki, ni ukrajinski, ali kada biste vi davali kao obavešten čovek neku vašu procenu, prognozu, hoće li se ovo otegnuti na 2024. i dalje, ili bi u ovoj godini mogao biti završen? Ne znam, Scott Ritter, on tvrdi da će se rat završiti ruskom pobedom, neminovnom, do jeseni naredne, ove godine zapravo. Ako je tačna moja procena da Rusiji odgovara da rat traje onoliko dugo koliko je potrebno da se proizvedu promene u demontaži američke hegemonije, pre svega dominacije u Evropi i nad Evropom, i da se stvore pretpostavke da se realizuje ruski osnovni zahtev iz decembra prošle godine, ne prošle, nego već one 21.
zbog koga je rat i počeo. Rusija je tražila tada da se sva vojna infrastruktura NATO pakta povuče na linije, na granice gde je bila do 1997. godine. A to znači, mogu Estonija, Letonija, Litvanija, Poljska, Bugarska, Rumunija da ostanu u sastavu NATO, ali nikakvih vojnih instalacija i vojnog prisustva NATO u tim zemljama ne može biti. Rusija to tražila i to tražila prilično ultimativno. To nije realizovano, naprotiv, i dalje se govori da je to pravo svake zemlje da izabere, da se širi, da uđe u NATO i tako dalje. Pominju ponovo i Gruziju i Moldaviju, pa i Ukrajinu. Tako da je jasno da će se stvari razvijati dalje u ratnom ključu i, kako kaže američki, objavio je Washington Post, Ukrajina može opstati samo ako pobedi. A ja kako Ukrajina može da pobedi, prosto ne mogu da zamislim, ne mogu da vidim kako je moguće da Ukrajina pobedi, bez obzira na to što će oni dobijati vrlo moguće uskoro i neke avione, i dobit će verovatno ne samo Bradley američke, nego i Abramse, ali oni to ne mogu više da dobiju u dovoljnim količinama. Osim toga, postoji vrlo prost način, a to je da Rusija preseče svaku komunikaciju Ukrajine sa Zapadom. To znači sve puteve, sve železničke pruge koje vode ka Poljskoj, Rumuniji, Mađarskoj. Ali vraćamo se opet na to, postoji neki razlog što to nije urađeno? Pa razlog je verovatno u ovome, da rat duže traje, dovoljno dugo, jer ako da je to urađeno, Ukrajina bi ostala već letos, ostala bi bez mogućnosti se dalje brani. Ne bi imala bukvalno šta da puca, čime da puca. Rusija je u danima kad je najviše ispaljivala projektila, ispaljivala po 60.000 raznih kalibara i raketa i ovih granata dnevno. Ukrajina kad je najviše, najžešće pucala do 20.000, a šta je 60.000, najbolje pokazuje to da, kako kaže Ritter, da je Amerika u celom ratu protiv Iraka drugom ispalila ukupno 60.000 projektila. Što Rusija za jedan dan. A Rusija je ispaljivala u Ukrajini u jednom nekim trenucima za jedan dan. Ja sam pročitao da su zalihe vojske Velike Britanije kao ono što je Rusija ispaljivala tokom dva dana u julu, znači oko 120.000 ispada. Pa njihova je sreća što njih niko ne napada i neće ih ni napadati. Znači oni, ova strahovanja koja imaju da su im se arsenali vojni ispraznili, oni to samo govori da oni imaju i dalje neke agresivne napadačke ambicije prema Kini, prema Rusiji i tako da. Inače, Rusija, evo sad, da kažu, Amerika se razoružala potpuno, šta, išla bi Rusija da osvaja Ameriku? Pa ne bi išla. Da. Živite svoj život. Mislim, to je danas nešto drugo nego kad je Jurij Andropov u svoje vreme, a to je bila već opadajuća faza sovjetske, kako kažem, i strategije i moći i svega. On je proglasio svoju tada čuvenu parolu: ako kapitaliste ne diraju nas, nećemo ni mi njih. Da, Rusija njih neće da dira, nema nikakav razlog da dira. Čak nema razlog ni da dira Estoniju, Letoniju, Litvaniju, koje su bile nekada njihova teritorija. Pa Riga, to je jedan od najruskijih gradova. Riga je... U istorijskom smislu, je li? U svakom smislu. Pa to je sagradila Carska Rusija i Sovjetski savez. To sa Letoncima, kao narodom, skoro pa nikakve veze nema. Sve što tamo vredi, od fantastične luke do svega ostaloga, oni su to nasledili od Carske Rusije i Sovjetskog saveza. Letonija, ne znam, 300 i koliko godina u sastavu Ruske imperije. I, ne znam, Staljin je u svoje vreme, kad su ga pitali šta kaže on za Lavov, da li to uzima, to je inače uzeo Lavov i te četiri oblasti 1939. godine. Staljin je uvek uzimao, čini mi se. Pa ne, Staljin je uvek pravio ono što je pravilno da prave. Pravio je tampon zonu. Što veću, što više odbaciš na taj način. Zato se rat protiv Finske je vodio, ako se ne varam, je li tako? Pa između ostaloga. Kad je recimo Carska Rusija ratovala u Prvom svetskom ratu, ona je uspešno ratovala ako šareno, protiv Nemačke, i nešto dobijala i nešto gubila,
Ali ona je ratovala istovremeno i protiv Austro-Ugarske i protiv Turske. Protiv tri imperije ratovala carska Rusija. Protiv Turske je vrlo uspešno, protiv Austrije je prilično uspešno, a protiv Nemačke je onako. Ali u momentu kad je izbila februarska revolucija 1917. godine, Rusija nije izgubila od Nemačke ni metar svoje istorijske teritorije. Izgubila je nešto na teritoriji Poljske, a to je bila tampon zona. I tako pitali Staljina šta kaže on za Lavov. On rekao da Lavov nije ruski grad i da on, ali kaže, ali Varšava jeste. A Varšava i jeste u tom smislu bila ruski grad. U kom smislu? Pa upravo to, što su je gradili Rusi, jer ona tamo po onim raznim podelama Poljske, ona je bila ušla u sastav Ruske imperije sa tim delom istočne Poljske, današnje zapadne Belorusije, zapadne Ukrajine, ušao ogroman broj Jevreja u sastav Ruske imperije i onda dalje Jevreji su odigrali ulogu koju su odigrali, ali to je sad, da kažem, druga priča, posebno pitanje. Znači, Ritter smatra da Rusija može pobediti do jeseni ove godine. Američki pukovnik Douglas McGregor takođe misli da Rusija može završiti rat u ovoj godini. Pomenuti Sivkov, kao što sam rekao, mislio da rat Rusija da je htela ozbiljno, potpuno ozbiljno da ratuje, da je mogla da ga završi još u aprilu prošle godine. Zavisiće mnogo od toga, ima ova skrivena ekonomska komponenta. Znači, Rusija, glavni šverc, državni šverc, pa ili možda su i privatnici uključeni u njega na određen način, kao što su kod nas državna bezbednost u onom tamo periodu davala pojedincima pravo da švercuju naftu, da ne bi država formalno, ali su oni to radili pod paskom državne bezbednosti. Tako isto ide veliki šverc preko ukrajinskih železnica na zapad. I svi sa zapada učestvuju u tome. Svi vrlo dobro znaju o čemu se to radi, svako ima svoje interese. Nije to samo ono što je, ne znam, Velika Britanija, od momenta kad je počela ruska specijalna operacija i kad su objavili da neće oni tu agresorsku naftu i tako dalje, kupila od Rusije preko posrednika 39 tankera nafte. Tako ide, znači, značajni prihodi koji su potrebni i za finansiranje rata u Ukrajini idu upravo ukrajinskom železnicom. Uništiš ukrajinsku železnicu, uništio si jedan važan izvor prihoda. Tako da... To je originalno, ne znam da li je neko, u mojoj emisiji sigurno nije, niko nije izneo tu tezu. Zapravo Rusi trguju sa Zapadom ispod žita ukrajinskom železnicom, zbog toga ne žele da je unište. Do sada je to bilo, pored ostalog, tako i to je logika, da kažem, ratova u modernom vremenu. Mislim, ništa tu nije, nešto se dogodilo, ono da se puritanci zgražavaju. Sovjetski savez je trgovao sa Hitlerovom Nemačkom, dobio je određene od nemačke tehnologije, tako dalje, a prodavao im, pored ostaloga, pšenicu i tako. Tako da... Pa da, i Zapad isto radi, to je normalno. Pa to radi. Amerikanci su, i tu porodica Bush, između ostalog, u to bila uključena, tokom dobrog dela Drugog svetskog rata snabdevala Nemačku preko Španije naftom. Da, zanimljivo. I, kažem, Hitlerove trupe 22. juna presecaju bivšu sovjetsko-poljsku granicu, počinje napad na Sovjetski savez, a pola sata pre toga zadnja kompozicija, voz sa žitom po ugovoru za Nemačku, prolazi u pravcu Berlina. Mimoišli se... Da. Šta vi kao... Izvinite, ako mogu samo poslednje pitanje, pa vi slobodno završite ovu temu. Šta vi kao obavešten čovek, kao čovek koji mnogo znao o vojsci i vojnim pitanjima, što ste demonstrirali u ovoj emisiji i u prethodnoj, šta vi mislite bi trebalo da radi Vojska Srbije? Koje pouke da izvuče iz ovog rata? Kako da se oprema, da li da zakopava neke zalihe širom Srbije, šta prosto da radi u tom smislu promene vojne doktrine, jer svaki veliki rat u istoriji donosi neke novitete koje vojske posle moraju da implementiraju svoje strateške doktrine. Šta da radi Vojska Srbije, kakve pouke da izvuče? Da li možda treba više ljudstva, da li je to možda prva pouka više ljudi da bude pod oružjem? Jedan moj poznanik je... dok je još Slobodan Milošević bio u Hagu i bio živ, bio kod njega.
I to je bilo ono vreme kad su topili tenkove u Smederevskoj železari koju je držao US Steel i koji je de facto iz te železare izišao čim su završili taj posao. I koja je počela da zagađuje tek kad su izašli Amerikanci, tako, dotad je valjda širila neke miomirise. Da, miomirise, upravo tako. Znači, pitao ga Milošević šta se događa i onda on sa ogorčenjem i žaljenjem ispričao kako eto u Smederevskoj železari se pretapaju naši tenkovi, artiljerijski neki sistemi i tako dalje. I Milošević mu rekao, saslušao sve to, onako i on sa, rekao, ali ne brini, u Srbiji se vojska pravi za 3 meseca. On je rekao jednu stvar koja je smislena i koja na kraju krajeva u našoj istoriji već bila nešto viđeno na ovaj ili onaj način. Međutim, u današnje vreme naš glavni problem jeste ne u samoj vojsci, mada vojska jeste nešto što ne može se danas ratovati kao u vreme Kraljevića Marka, niti u vreme kad se vojska mogla od golorukog seljačkog naroda napraviti zaista za 3 meseca, pa se ratovalo, ne znam nija, kako kaže, kuka i motika i tako da nema više tog ratovanja. Sad ovaj rat pokazuje da ratuju sateliti, dronovi. Rusija je bila podcenjivala svih prethodnih 15-20 godina dronove kao oružje. Sada Rusija je proizvodila, evo samo da kažem ovo još, u poslednjih godina po 15 satelita ovih špijunskih godišnje. Elon Musk ima trenutno više od polovine svih satelita koji kruže oko Zemlje. Dobro, njihovi su niske orbite i nije isto mogućnosti jednog na višim orbitama ruskog špijunskog ili američkog špijunskog satelita. On vredi kao ne znam nija koliko tih Maskovih Starlinkova, mnogo, ali Musk ima preko 3200 satelita koji kruže oko Zemlje. A Rusija je to podcenjivala, isto kao i dronove. E sad, Rusija planira da od 2026. proizvodi 200 do 250 satelita i da lansira godišnje. A poslednjih godina po 15 u proseku. Hoće li imati tehnološke probleme s tim u vezi zbog ovih sankcija? Ne, oni ono što Rusija je jedina uz Ameriku, pa i delimično Kinu, jedina zemlja koji ima svu fundamentalnu nauku koja je potrebna za suvereni, samostalni razvoj bilo čega. Bilo čega. Znači, Rusija ako odluči da to proizvede, proizvodi, ona će to da proizvodi onoliko koliko joj treba, a od 2030. godine proizvodit će po planovima jedan satelit dnevno. Dnevno. Rusija sad već organizovala ozbiljnu proizvodnju dronova. Sad proizvodi mnogo više. Sto oni samo ubice ili svi tipovi dronova? Ima i, Amerikanci hvale jedan njihov dron koji je ono izviđačko udarni, zove se Ahotnik, to jest u prevodu lovac. Veoma ga hvale da je dobar, da je, ne znam. Ali ove razne lansete, geranj, to jest kako bi to kažemo, geranium, ona... Iranski ovaj, da. Ma da, ali to je biljka ova, cveće. Mislim, onako, oni su vrlo lucidni u izmišljanju imena za oružje, mislim, ono, prosto, evo sad, recimo, taj dron zove se Lasta, striž, Lasta, bezazlena, fina ptičica, da, a ovo ubija, i tako dalje. Znači, oni se ozbiljno spremaju za takve stvari. Srbija, naravno, ne može da pravi vojsku koja će ratovati s cijelim NATO paktom, to prvo je ekonomski apsolutno nemoguće. Apsolutno nemoguće. Rusija i dalje ima izvoz naoružanja na nivou 12-15 milijardi dolara godišnje. Samo 2000 ruskih tenkova T-90S kupila Indija. 300 aviona Su-30 MKI. Indija samo, jedna Indija. A sad kad se svet bude izvukao ispod američke čizme, kad više neće moći Amerika da zabranjuje. Zašto Amerika, recimo, tera zemlje u NATO? Pa zato što ih uvlačenjem u NATO potčinjava sebi
i čini ih potčinjenima i u drugim sferama koje nemaju nikakve veze ni sa odbranom, ni sa vojskom. Znači, pravi jedan sistem vazalstava, praktično jednu konfederaciju, Commonwealtha vazalstava pravi Amerika na taj način, i njima to je apsolutno odgovara. Svaka jedna mala, koliko god, šta je Crna Gora za NATO? Ništa. Ali je to poslušna teritorija koja može se upotrebi protiv, ne znam, neke Srbije, protiv ili bilo šta. Strateški se zatvara Rusiji i Srbiji izlaz na toplo more. Pa praktično više nema, ako se krene obalom, severnom obalom Mediterana, od Gibraltara pa do Bosfora, nema više ni jedne tačke koju ne kontrolišu NATO pakt, to jest Amerika preko NATO pakta. Nema ni jedne tačke. Ušla Crna Gora, nema više ni jedne. I Rusija, ako hoće da nešto suštinski menja, treba da pomogne Srbiji da se ponovo sjedinimo sa Crnom Gorom. Da li kao konfederacija, federacija, nije važno, srpske zemlje, srpski svet, bilo kako, to je jedna bitna strateška. Ali kako će to mi da sa Rusijom, recimo, da nam Rusija nešto pomogne, a Rusija bi trebalo Srbima da pomogne. Rusija je jedan od krivaca što je Crna Gora se odvojila, mislim, velika tema, zanimljiva da. Tema. I Rusija treba pomogne Srbiji da se ponovo sjedine te dve srpske zemlje, ajde da kažemo, uvećana Raška i Zeta. Da. Da. Jer je to i u njihovom, između ostalog, interesu. No, duše, ako se prekomponuje globalni poredak, a on će se prekomponovati garantovano i na štetu Amerike i njene sve prisutnosti, neće više Amerika imati 800-900 baza širom sveta. To je sve prošlost koja će biti ono, kao opalo lišće u ovom oktobru, novembru, opašće i u sledećem, i taj to opadanje američkog lišća, to ćemo da gledamo, to će biti jako, jako zanimljivo, možda jedan od najboljih prizora koje je svet u zadnjim decenijama imao priliku da posmatra. Znači, vojska Srbije će mnogo jako, i naš, ono što vojska radi, ja nisam za to, mislim, ja sam smatrao da je to, mislim, onako potpuno nepromišljeno i detinjasto, kad je Toma Nikolić rekao u svoje vreme, Srbija više neće nikada ratuje. Kako možeš da kažeš predsjedniče Srbije da Srbija neće ratovati kad ti neko drži pod okupacijom 15-16% nacionalne teritorije, i to kakve? Ali Srbija... To je rekao Tadić pre njega, onda je on ponovio. Pa to kaže, ma da. Gledao sam kad je rekao. Pa ne, upravo sam ja sam hteo da kažem, a pre njega još i Tadić i tako dalje. Znači, te ludorije, to mora da bude zaboravljeno. Naravno, Srbija i ne treba suštinski da ratuje. Ako ne mora. Ali kako su govorili Britanci? Naša mornarica ratna dejstvuje i kad ne puca. Srbija mora da ima vojsku koja pomaže diplomatiji, koja pomaže nacionalnim interesima, koja smanjuje apetite onih koji bi hteli da nas pritiskaju, ucenjuju i tako dalje. Znači, nama treba što jača vojska. Mi tu jaku vojsku na evropskom putu i sa NATO, koketiranjem sa NATO, mi to ne možemo napravimo. To nije realno, jer nije slučajno što mi imamo brigadni sistem kao i Ukrajina. To nije uopšte slučajno. Od nas se i nije ni očekivalo da mi imamo vojsku koja će ratovati, koja će biti samostalna i biti vojska samostalne, potpuno suverene zemlje. Ne, naprotiv. Siguran sam da gledaoce zanima vaše mišljenje o prosto u doktrinarnom smislu. Da li je dobro što kupujemo ove barjektare? Da li je ova letelica Pegas adekvatna za našu vojsku? Da li treba više dronove da proizvodimo, ova borbena oklopna vozila? Da li treba povećamo brojnost vojske Srbije? Mi imamo 30.000 vojnika, ukupno tu pod oružjem ne može bude više od 20.000 ljudi. Pa ja mislim da mi treba da napravimo ono što nam verovatno ne daju i neće ni dati. Ma šta je to? Znači, moramo napravimo perfektan PVO sistem. Perfektan PVO sistem. A to znači, ajde sad da kažemo, da govorimo u kategorijama, pošto sa druge strane nama Amerikanci to nikad neće dati. Zašto Amerikanci nisu dali, zašto se bunili što je Turska kupila raketne sisteme S-400 od Rusije? Pa zato što je oni nisu, ona, Turska je to tražila od njih i oni nisu hteli da im daju, iako je Turska neuporedivo veća i neuporedivo značajnija za Ameriku i uopšte odnose na planeti nego što je Srbija. Nisu joj dali, jer znaju da onaj ko ima tako nešto, on je
on se dodatno suverenizovao i osamostalio i oni to njima nisu dali. I ta nadgornjavanje oko S-400 traje i dalje. Erdogan ide suverenističkim putem, osamostaljuje se unutar NATO, pa i od NATO i osamostaljuje se od Vašingtona. Nama, da mi idemo Erdoganovim putem, to nam neće dati. Mi moramo da sačekamo da Putin dođe na ušće Dunava i u Odesu i da uzme Kijev i da uzme Ukrajini. Da se, znači, taj rat završi povratkom Ukrajine, tamo gde ona istorijski jedino i pripada, a to je, znači, u sastav, ajde kažemo, ruskog sveta. Kako će to biti izvedeno? Da li tako što će se oblast po oblast, kao što su Zaporoška i Hersonska, se uključila u sastav Rusije i postaju ruske oblasti u sastavu Ruske federacije, kao i, ne znam, Kurska, Belgorodska, Sverdlovska, kako se već danas te oblasti zovu, nije važno, ili će neko, možda neki deo Ukrajine da zadrži kao neko veće parče, da ga ne raskomada do kraja, pa da onda to parče uđe u neki savez sa Rusijom i Belorusijom, da se napravi, ne znam, to što oni zovu savezna država Rusije i Belorusije, mada to je bilo onako, mirisalo na neku vrlo labavu konfederaciju u početku, bila se čak nekoliko puta nakrivila da se raspadne potpuno, da se raziđu. Međutim, sad ovo što se događa potpuno je zbližilo Rusiju i Belorusiju. Belorusija de facto funkcioniše kao produžetak Ruske federacije. Između ostalog, sad su napravili zajedničku odbranu potpuno. Ruska velika radarska stanica Volga pojavila se na teritoriji Belorusije i ona odatle vidi iza horizonta daleko, desetinama hiljada kilometara, vidi i Vašington, iako su on, možda se vidi iz aviona koji se digne ne znam koliko kilometara u visinu, preko aparata, ovako se ne vidi. Znači, oni odatle kontrolišu ne samo Baltik i ne samo ovaj bliži deo Evrope, Skandinavije, nego kontrolišu i Atlantski okean sa teritorije Belorusije. Znači, Belorusija de facto se stapa sa Rusijom. Ona će ostati kao, može biti, država, možda i neće ostati kao država. Rusija u svakom slučaju nema nikakve agresorske i hegemonističke namere prema Belorusiji. Znači, za nas, Rusija, znači, Ukrajina će se isto tako uključiti ovako ili onako, vidjet ćemo kako će to biti komponovano u sastav Rusije, ili u jedan širi okvir u kojim će Rusija imati glavnu ulogu. Hoće li izbiti ti Rusi na Dunav? Evo, završimo s tim pitanjem, pošto pričalo se još od početka, to je tamo kod Izmajla, ako se ne varam, blizu Odese. Da. Hoće li se to desiti? Je li to realno se desi u narednih 3-4 godine, 2 godine? Ne, to će se desiti sa završetkom rata. To će biti jedan od ishoda rata, odnosno, vrlo je moguće, vidjet ćemo kako će se razvijati operacije. Šta će sad sa Gerasimovom biti prvi ofanzivni, veliki, pravi napadački potez? To ćemo tek da vidimo. Da li će ići, može biti, od pravca na Černigov? Jer taj Černigov, to je bilo Černigovsko, kako oni kažu, knjažestva koje je postojalo, funkcionisalo u sastavu Ruske imperije sa nekim manjim periodima kad je ispadalo 1000 godina. To je gore ka Kijevu, sever. To je sever od Kijeva. Šta sad neko misli da taj Černigov može da otputa odatle u neku nezavisnu antirusku tvorevinu koja se zove Ukrajina? To samo neko lud u Moskvi mogao da im dozvoli. I samo zahvaljujući ludostima ruske istorije bilo moguće da Ukrajina iziđe iz sastava države sa Rusijom. Samo tako bilo moguće. Sad se te ludosti popravljaju zahvaljujući sarmatima, kinžalima, cirkonima, zbog kojih je NATO zajedno na čelu sa Amerikom paralizovan i ne sme da mrdne. Niko ne sme da mrdne, ne sme vojno. Jer znaju šta sledi, znači mogu ovako da ratuju preko Ukrajinaca do poslednjeg Ukrajinca, da pokušaju možda preko Poljaka, to ćemo da vidimo, moguće da se Poljska sprema da uđe, da utrči, da uzme ove zapadne oblasti Ukrajine. Da li će Rusija s njima da ratuje za to, to ne znamo. Moguće da će da im prepuste to da se oni tamo dogovore sa Mađarima i Rumunima šta kome pripada, i da to oni podele, a Rusija da uzme ono što je bilo do 1939. A granica je tada bila na reci Zbruč.
i moguće da će Rusija to vrati dotle, ili u svakom slučaju to će ići tako. Dakle, naše je da, po mom mišljenju, čekamo da se Putin pojavi na ušću Dunava, u tom slučaju Rusija faktički postaje i balkanska država. Faktički postaje. Pa da, ako dođe do Dunava, eto je tu kod Bugarske. Rusija, da. Rusija u tom slučaju kontroliše Dunav. Kontroliše levu obalu delte, to jest levu stranu delte Dunava. Nama su, kad smo kupovali one, to jest dobijali od Rusije one tenkove i ostalo, Rumuni i Bugari, to jest Rumuni, bolje rečeno, faktički zatvorili Dunav kao transportnu arteriju, to je moglo stigne brodovima do Beograda. Međutim, oni su to zatvorili. I onda je tamo napravio neki aranžman sa Bugarima i tako dalje, i to je stiglo. Međutim, kad se ovo dogodi, Dunav postaje ruska reka ponovo i kogod bude hteo da uđe, iziđe, moraće da bude iz Crnog mora u Dunav i obrnuto, moraće da bude u dobrim odnosima sa Moskvom. Pritom, nama to apsolutno odgovara, jer kažem, mi, osim da se vojno uzdignemo u saradnji sa Rusijom i Kinom, nemamo više sa kim. Amerikanci će nas držati na ovome. Mislim, šta su nam oni dozvolili? Da uzmemo onih nekoliko migova, ti naši migovi, to je možda, recimo, kako oni kažu po NATO-skoj kategorizaciji, jedno krilo. To je za mogućnosti koje ima NATO svuda oko nas, to je ništa. Mislim, to zadovoljava one potrebe, kriterijume za patroliranje sopstvenog neba, da ti ne patrolira druga država, ali to kao neki vojni faktor, mogu bi bude vojni faktor u našem jedan na jedan nekom sudaru sa Albanijom ili Makedonijom, ili ne znam nije, ali sa NATO savezom, to je apsolutno smešno. Ali šta može da NATO oduzme apetit da uopšte pokušava nešto da sa nama, to je upravo PVO sistem. I kažem, u kategorizaciji ruskog naoružanja, to je jedino uz kinesko, jedino naoružanje na koje mi eventualno možemo računati. To znači da se u Srbiji pojave sistemi, barem poboljšani S-300, ima sistem S-300V, koji koristi praktično iste rakete kao S-400. Onaj Triumf ima neki isto. Da, da, da. Znači, S-400, to znači da je domet 400 km. Uzmite, stavite, recimo, bateriju, a baterija, otprilike, to su ona 4 lansera sa pratećom ovom tehnikom, radar i šta znam šta treba još. Postavite, recimo, jednu bateriju na Kopaonik, postavite jednu na Frušku Goru i postavite jednu, ne znam nija, da li sad negde tamo prema Tuzli ili ovamo prema Zaječaru, ne znam, to možda. I postavite dva dovoljno velika, imaju oni svoje radare, svi ti sistemi imaju svoje radare, ali postavite recimo i neka dva, još neka moćnija radara, i postavite sisteme za srednje distance, kao što je recimo Buk, koji ima domet otprilike 70 km, i oni služe da brane ove sisteme S-300, S-400. To je ešaloniranje prvi, drugi, treći. Da, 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 da. Jer onaj ko hoće da se reši problema, on će prvo da gađa te naše baterije S-400, recimo na Kopaoniku. Jer recimo mi odatle bi mogli faktički da ugrožavamo i Napulj. A u svakom slučaju sve što je u Jadranu, u našem je dometu. I sve što je dole Otrantska vrata i taj deo Sredozemlja, takođe u našem dometu. A ovo što imaju u Bugarskoj, Grčkoj, Albaniji, tako dalje, takođe u našem dometu odatle. Sa Fruške Gore, znači Mađarska nije problem, ali jeste problem Amerika u Rumuniji, jeste problem Amerika u Nemačkoj i tako dalje. Znači oni će prvo da gađaju naše baterije, recimo S-400 ili S-300, možda nama S-400 preveliki po dometu, ali znači morate da imate ove sisteme koji na još dok doleću uništava tuđe rakete koje su usmerene na uništavanje, i morate da imate ove mali domet, recimo u ruskoj nomenklaturi to je Tor M1, recimo, koji uništava tu na 20-30 km ono što prođe odbranu koju drži Buk. I vi onda kad sve to tako kompletno imate, onda vi, recimo, mi da smo to imali, tada su bili S-300, nije bilo S-400,
u vreme kad su nas bombardovali 99. mi da smo to imali, niko nas bombardovao ne bi. I zato nama će da daju da imamo tenkove neke, da to možemo kupimo čak i od zlog Putina i neki recimo te MIG, ali pravi kompletan sistem, PVO i protivraketni sistem, to nam neće dati. Za to bismo popili sankcije, da. To je za njih crvena linija koju oni neće dati. Šta će da rade, da li će da ponovo nas napadaju, da li će da pokušavaju sa novim 5. oktobrom ili nešto 10. to ćemo, možemo samo da zamišljamo, ali je to tako. Znači, nama treba da se svet promeni u tom smislu da Rusija pobedi, da Rusija napravi odnose u svetu zajedno sa Kinom, Indijom, u kojima će male zemlje koje se na njih orijentišu moći da to rade nekažnjeno. Jer će onda neka Nemačka znati da zato što Srbija ne uvodi sankcije Rusiji, zato što Srbija sarađuje sa Rusijom, Nemačka neće smeti, ako neće da žrtvuje nešto, to je za nju mnogo veće u odnosima sa samom Rusijom, neće smeti da kažnjava Srbiju ili recimo u našem sada slučaju kad bi to, dok se još Putin nije ni u Odesi, ni na ušću Dunava, Ukrajina još uvek postoji, Amerikanci pokušavaju da izvedu preko Ukrajine da dovedu Rusiju do, ne znam, iscrpljivanja, do poraza, do promene vlasti i tako dalje. Oni zapravo pokušavaju, kao što kaže David Petreus, bivši šef CIA, oni pokušavaju da pokažu preko podržavanja Ukrajine na ovaj način i u ovoj meri i nateraju celu Evropu da to isto radi, da pokažu da su oni dalje glavni na planeti. Da, on je to otvoreno priznao, to je zanimljivo, rekao je, mi pokazujemo svoju moć u Ukrajini, Amerika pokazuje svoju moć, dosta iskrena izjava. Pa ne, dobro, oni misle da je to tako, međutim oni ne vide da to ide u dobroj meri u prazno i da to u dobroj meri jede, aj kažem tako, samo sebe. I kažem, mi treba da dočekamo bez velikog istrčavanja, bez da se namestimo sa recimo nekoj Nemačkoj, da kaže onih koliko ima ovde nemačkih firmi koje zapošljavaju, kako Vučić govori, 75 ili koliko kaže hiljada ljudi, da im damo priliku da kažu, ono, daju mig tim firmama, napuštaj Srbiju. Nama to u ovom trenutku ne treba. Na kraju krajeva, nama su potrebni dobri odnosi sa Nemačkom, ali dobri odnosi sa Nemačkom koja nije američki vazal, i to vazal u funkciji američke ekspanzije, američke agresivnosti. Nama trebaju dobri odnosi sa Nemačkom, koja ima dobre odnose sa Rusijom. Ja se već koliko 15 godina javno zalažem za to da Srbija kao strateški partner Rusije, Kine i zemlja koja se orijentiše na multipolarni svet, da ima odlične odnose sa Nemačkom i Evropskom unijom, koliko će ona postojati još, to je pitanje, ono što se nekad govorilo za milion dolara, možda sad i za veću sumu od te, da im bude svima jasno da mi kao strateški partner Rusije hoćemo da imamo s njima dobre odnose i da Rusija nas udene u svoje nove, promenjene i poboljšane odnose sa Nemačkom i prekomponovanom Evropskom unijom. To bi bilo mnogo važnije od toga da se naoružavamo trenutno. A kad se to dogodi, onda nam možda naoružavanje u nekom drugom smislu neće biti ni potrebno, onda mi možemo da budemo zemlja pod ruskom strateškom i vojnom zaštitom i pod ruskim atomskim nuklearnim kišobranom i zemlja koju neće niko smeti da pipne i zemlja koja će u tom slučaju moći da se naoruža u saradnji sa Rusijom onako kako sama bude odlučila. Hvala vam. Pratit ćemo naravno razvoj situacije i u Ukrajini i generalno na tom šire međunarodnom planu i nadam se da ćemo imati prilike u budućnosti da sa vama komentarišemo aktualna zbivanja. I eto, još jednom vam hvala što ste izdvojili vreme za našu emisiju i sigurno sam da će gledaocima biti zanimljivo. Hvala i vama što ste pozvali. Poštovani gledaoci, bio je to novinar Đuro Bilbija, urednik portala Fakti. Ostanite uz Novi Standard, možete nas naći na domenu www.standard.rs. Do sledećeg gledanja, prijatan ostatak dana.